Poštovani studenti, dragi kolege, poštovani gosti, meni je veliko zadovoljstvo da ovde predstavim jednu ekipu koju je okupila redakcija Južnih vesti iz Niša. Odmah kažem, ovde ne vidim našu koleginicu iz Niša da je danas prisutna. Moram da kažem, ja sam u ovaj projekat bio uključen već pre jedno mesec i po dana i bilo je zadovoljstvo raspravljati o nekim prvo vanvremenskim temama, ali tako tu nam je koleginica koja predaje filozofiju prava, i to jeste termin pravde. Vi znate, mi kad radimo posebno one predmete koje ja predajem, oni nemaju puno veze sa pravdom, jer jednostavno ja vas učim da razmišljate ono pravno pozitivistički. Znači, ono što piše u zakonu, da ne postavite pitanje da je nešto pravedno. Ja sam jedan od onih koji vas uče da se držite zakona kao pijan plota. E sad, da li to postoji isto i danas u srpskom društvu, da se ljudi mogu držati zakona kao pijan plota, ili da li se tužioci mogu držati zakona kao pijan plota, da li se sudije mogu držati, to je recimo jedan od razloga zašto danas imamo ovu tribinu. Naravno, ne možemo mi to sve odgovoriti na ova pitanja. Ali možemo vas možda natjerati da budu pričali ili vas malo poguramo, kao recimo što je Ivana postavila prošli put pitanje, pa evo sad ćeš danas njih pitati, ne profesora. Profesori nisu dužni da znaju sva pitanja. Profesori su dužni samo da vas vremena na vreme isto tako poguraju prema knjigama, prema zanimljivim ljudima, a ja mislim da mi danas imamo puno zanimljivih ljudi. Prema tome, ekipu koja danas ovaj nastupa, osim gospodina Blagojevića, koji je glavni i odborni urednik, i po našem zakonu on ide, jel tako, u zatvor, ako se nešto da prema. Ako nešto ne ide kako treba, a puno ne ide toga kako treba, on će kasnije jednog po jednog prozivati, ali vidjet ćete, ovdje imamo, znači, prozivati, pa tako to ide, da bi bila u prvom krugu, barem divan da bi bio bolji, a znači tu imamo ljudi iz tužilaštva, ljudi iz advokature, imamo profesora, imamo novinara i naravno imamo sada i publiku, da ne kažem studente. Možete jednostavno da se javite, a vama hvala što ste došli. Hvala vama, profesor. Samo ovako, dobar dan svima, hvala vam što ste došli, mi treba jedan minut samo da stavim bubicu. Današnji skup, kao i nekoliko prethodnih koje smo organizovali, snimamo, jer je ideja da ljudi koji su propustili nisu uspjeli da dođu ili prosto nisu znali ili nisu mogli da dođu da bi mogli da se informišu o ovoj temi. Još jednom dobar dan. Moje ime je Predrag Blagojević, kako mi je profesor Radosavljević predstavio. Ja jesam formalno urednik, glavni odgovorni urednik Južnih vesti, ali ja pre svega za sebe volim da kažem sam novinar, a urednik sam zaista silom prilika. Za početak bi se zahvalio i uvodničarima, gospodin Radovan Lazić, zamenik, da ne kažem pomoćnik, zamenik apelacionog tužioca u Novom Sadu, profesor dr. Petar Teofilović, profesor vašeg cenjenog fakulteta, i Kristina Glavardanov, advokat, ovde isto, svi su domaćini, jedino smo mi ovde gosti. U najkraćem, što se tiče ove ideje i zašto smo organizovali ovu diskusiju, Južne vesti su portal koji postoji nekih 7 godina, sedište nam je u Nišu, ali pokrivamo isključivo region Juga Srbije. Dakle, Niš, Prokuplje, Leskovac, Vranje i Pirot i, naravno, susedna mesta. I trudili smo se od svog osnivanja da pišemo o temama za koje mi smatramo da su značajne za građane. Ne samo Juga Srbije, nego i inače. I teme koje smo otvarali se često tiču i pravosuđa. Nažalost, mislim da smo među veoma retkima koji se bave tim temama. I ne samo da izveštavamo o tome, nego prosto želimo da utičemo, odnosno da pomognemo, da poguramo možda neke stvari, da se neki problemi reše, da se neke stvari koje su dobre unaprede. Kada je reč o ovoj konkretnoj temi, pristup pravdi, tu smo uz pomoć Fondacije za otvoreno društvo radili na seriji tekstova koji se tiču pravosuđa, ali tako što smo tražili pre svega da vidimo šta se dešava sa nekim krivičnim prijavama ili nekim procesima koji su otpočeti još pre 10-15 godina protiv javnih funkcionera pre svega ili nekih javnih ličnosti. Da vidimo kako ti procesi teku, da li su okončani oslobađajućom presudom, osuđujućom, da vidimo šta se dešavalo sa tim. Jer verujem da ste sami svedoci da često vidite kako policija, ako ja ne grešim, često preuzima ulogu tužioca,
i saopštava detalje ko je uhapšen, zbog čega je uhapšen i tako dalje, iako bi zapravo, iako sve to radi po nalogu tužilaštva, policija je tu sam organ koji to treba da sprovede. I vrlo često se stvari završavaju na toj informaciji da je protiv gradonačelnika Novog Sada, ne znam, uhapšen je, osumnjičen je zbog nekih malverzacija i javnost, eto, možda u slučaju gradonačelnika i sazna epilog celog tog procesa, ali kod nekih manje poznatih, odnosno funkcionera koji nisu baš na tom nivou, nego su neki načelnici uprava ili tako nešto, često se ne zna šta se desilo. Zapravo, mi smo predno 3-4 godine želeli da vidimo kako uopšte teku suđenja za korupciju. Odabrali smo ta neka koruptivna krivična dela iz krivičnog zakonika od člana, ispravite me ako grešimo, 359 pa do 367, zloupotreba položaja, primanje i davanje mita, trgovina uticajem i tako dalje. I tražili smo od osnovnih i viših sudova na jugu Srbije da nam dostave brojeve predmeta. U to vreme još uvek preko portala sudova bilo moguće videti kome se sudi, ime i prezime, pa smo mi pogledali u Nišu i tu naišli na neka vrlo zvučna imena. To su bili načelnici nekih gradskih uprava, direktori javnih preduzeća, ali generalno partijski prvaci. I kada smo, pošto vidimo da je otpočeo proces, da ima, znači da je sudski proces u toku, podignuta je bila optužnica, i onda smo tražili od sudova da vidimo šta je bilo sa tim predmetima. I zaključili smo da je skoro bez izuzetka su se ti funkcioneri nagodili sa tužilaštvom. Tačnije, postignute, znači oni su u nekim situacijama je sporazum o priznanju krivičnog dela, gdje su oni priznali krivično delo i sud je presudio po nekom dogovoru sa tužiocem, ne znam, ublažena je kazna i tako dalje, uslovna je bila zatvorska, ali u nekim situacijama je primenjen oportunitet, odnosno funkcioneri koji su bili osumnjičeni za koruptivna krivična dela, formalno nisu priznali to krivično delo, znači ne postoji ni presuda da su oni krivi, oni su uplatili humanitarne svrhe izvesnu sumu novca i to je neka, ako mogu ja da kažem, simbolična, nekih 20-30 hiljada dinara, i oni su iz suda izašli kao neosuđivani. Šta je dalje problem? Pa problem je to što ispostavilo se, naša analiza je pokazala da je najveći broj tih nagodbi postignut u periodu od početka jula do oktobra 2012. godine. Zbog čega? Sad je to neki naš zaključak. Pa zato što je jula 2012. formirana vlada. To je, mislim, bila vlada Ivice Dačića, a Vučić je bio prvi potpredsednik. Odnosno, došlo je do promene vlasti, to hoću da kažem. I onda je u tom nekom periodu koji prestoji, svi su očekivali da dođe do kadrovskih onih promena, menjaju se direktori preduzeća, po ministarstvima načelnici, znači, tu dolazi sada do najvećih promjena i veoma često je tu limitirajući faktor da li je kandidat za neko mesto osuđivan, odnosno da li se protiv njega vodi krivični postupak. Ljudi protiv kojih je vođen krivični postupak ne bi mogli da budu kandidati za te funkcije, ali su oni postigli nagodbu sa tužiocem, platili 20-30 hiljada dinara i zapravo izašli kao neosuđivani, dakle, bez problema su dobili potvrdu da se protiv njih ne vodi postupak i da nisu osuđivani. I oni su posle mesec dana postali načelnici uprava, direktori javnih preduzeća, dakle, obavljaju vrlo odgovorne funkcije. A pre toga su na neki način priznali krivična dela. Jer, mislim, nisu formalno po zakonu, ali činjenicu su sklopili sporazum i da su uplatili neki novac u humanitarne svrhe, bi moglo da se tumači i tako da su oni to priznali. Umeđu vremenu je zakon promenjen tako da više ta vrsta nagodbe nije moguće nakon što se optužnica podigne. Dakle, moguće je samo u toj fazi do podizanja optužnice, dakle, tokom istrage, što u neku ruku je možda bolje, ali s druge strane to čini postupak potpuno nevidljivim za javnost, za građane. Zbog čega? Pa zato što kada se podigne optužnica, prateći portal sudova, vi možete da vidite, ako imate broj predmeta, vi možete da vidite u kojoj je fazi taj postupak. Suđenja su otvorena za javnost, osim ako sudija ne kaže zatvara se, a to je, moje iskustvo kaže da se to skoro, mislim da se to nikad ne dešava kada je u pitanju korupcija, to se dešava kada je, ne znam, maloletnička neka, kada su, ne znam, predmeti koji se tiču maloletnika, ozbiljniji predmeti,
tako da kod korupcije to prilično, da kažem, otvoreno. Svaki građanin može da uđe u sudnicu prosto kao javnost, prisustvuje da vidi šta se dešava i moguće, znači ipak postoji neka mogućnost da vi kao građani pratite šta se dešava. Međutim, ako se stvar okonča u istrazi, kada javni funkcioner koji je osumnjičen za neko krivično delo, postigne dogovor sa tužiocem, primeni se to načelo oportuniteta, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja, funkcioneri uplaćuju humanitarne svrhe praktično izvesnu količinu novca koja je, kažem, često simbolična, znači par desetina hiljada dinara, i on dobija oprost grehova na neki način. On izlazi i javnost to ne zna da se uopšte desilo. Iz mog ugla kao građanina je to zapravo najveći problem, jer onda evo imamo sada konkretno u Nišu slučaj, mi imamo 5 gradskih opština i onda imamo gradsku upravu, predsednici 3 opštine su se nagodili u poslednje 2 ili 3 godine za raznorazna krivična dela, za kako zove, falsifikovanje službene dokumentacije, za krađu struje, gradonačelnik se nagodio s tim što je delo iz nehata, saobraćajna nezgoda neka bila, ali ovde imamo, da kažem, ozbiljne stvari, znači falsifikovanje dokumentacije ili zloupotreba položaja nisu naivne stvari i na kraju krajeva javnost bi bar po mom mišljenju kao građanina trebalo da zna ko su ti ljudi koji su i kandidati na izborima. Mislim da bi to bilo bitno da građani znaju. Napravio bih sad malu samo digresiju da napomenem, ja nisam pravnik. Ja sam studirao na Prirodno-matematičkom fakultetu, nemam veze sa pravom. Trudio sam se da upoznam pravo, bar u ovom delu koji se tiče stvari o kojima sam pisao. I tako da, s jedne strane, vas molim ako očito da sam negde pogrešio, to se odnosi na uvodničare, da me ispravite, a sa druge strane ovo napominjem zato što se kao novinar trudim da ne koristim termine stručne, nego neke koje, ono, kolokvijalne termine, odnosno stvari koje bi prosečan građanin mogao da razume. Dakle, trudim se, se obraćam pojednostavljenim nekim rečnikom i zato koristim termin kao što je nagodba, iako toga u zakonu praktično nema. Postoji odlaganje gonjenja, oportunitet, priznanje krivičnog dela i tako dalje, što vi, siguran sam, mnogo bolje znate od mene. E sad, zašto smo mi odlučili da napravimo ovu seriju skupova? Organizovali smo do sada 4 skupa. Ideja je bila po 2 u svakom u gradu, znači Novom Sadu, Nišu i Beogradu. Jedan namenjen stručnoj javnosti, dakle zainteresovanim građanima, novinarima, civilnom sektoru i uopšte ovako da kažem građanima. Tu je ideja bila da skrenemo pažnju i novinarima da taj problem postoji i da im kažemo kako smo mi došli do nekih zaključaka. Civilnom sektoru koji bi trebalo da bude nešto poput watchdoga, odnosno neko ko, ok, novinari će pisati o tome, ali da i civilni sektor može da pokreće inicijative, da li će to biti izmena zakona, propisa, da li će to biti neke druge aktivnosti. A sa druge strane, na 3 fakulteta, dakle Pravni fakultet u Nišu, dr. Lazar Vrkatić u Novom Sadu i Pravni fakultet u Beogradu, organizujemo skupove sa ciljem da studente, koje vidimo kao, ne samo kao buduće pravnike, nego kao aktivne građane. Dakle, buduće sudije, tužioce, novinare, donosioce odluka. Da vam skrenemo pažnju na ovo i prosto, kažem, evo ovdje imamo, siguran sam, vrlo kompetentne sagovornike, da čujete iz prve ruke, znači od tužioca, od profesora i od advokata, i na kraju krajeva, evo ja sam napravio neki kraći uvod, da čujete kako stoje stvari sa tim nagodbama. Tu se, kažem, stvari menjale u poslednje 2-3 godine i to će sigurno i gospodin Lazić i gospodin Teofilović mnogo bolje prezentovati od mene, ali eto, prosto da budete u toku i da ne posmatrate pravo. Sad, ne znam koliko je i tu profesor malo prepomenuo, svi smo mi u obavezi da poštujemo zakone i da se zakona držimo ko pijan plota, kako je profesor rekao. Ali dokle god je zakon takav, moramo da ga poštujemo. Ali to ne znači da ne smemo razmišljati o tome kako da se neke stvari unaprede ili kako da prosto kritikujemo nešto što uvidimo kao lošu definiciju ili nešto što je teško primeniti. Tako da, kažem, trudite se, to je sad moj lični apel vama, moj kao građanina, da budete i vi aktivni građani, a to znači da kritikujete. Znači da ne prihvatate zakon takav kakav jeste, već da težite tome da unapredimo sve propise i sve zakone kako bismo svi na kraju bolje živeli. Hvala vam još jednom i gospodin Radovan Lazić je već učestvovao na našem skupu u Novom Sadu. To smo organizovali u saradnji sa, kao i ovaj današnji, sa Novosadskom novinarskom školom. I već smo pričali o tome, kažem, sa predstavnicima raznih udruženja građana i novinara.
Gospodin Lazić bi praktično sada imao zadatak da ponovi deo tog izlaganja, odnosno da možda predstavi iz svog ugla kako izgleda problem, odnosno ne problem, da se razumemo, znači ovde nije tužiloštvo na optuženičkoj klupi, vidim i tužiloštvo i sudove kao saveznike u ovoj temi. Dakle, ni u jednom trenutku nisam želao da kažem da zloupotreba ima i da ovo što pričam da su, ne znam, tužioci krivi, već naprotiv, računam da smo na istoj strani, ali samo pokušavamo da učinimo sistem boljim i da to što nije dovoljno transparentan proces možda može da utiče na rad tužilaca i da ih podvrgne nekom političkom pritisku. Znači, ideja je da prosto možda nađemo način da neke stvari učinimo transparentnim, vidljivijim i da na taj način, uslovno rečeno, popravimo sistem. Gospodine Laziću, kad sam izgovorio da ste i bili prošli put. Hvala Predraže. Predrag mi je predstavio. Sad ja sam tu, kažem, malo pomalo možda i u šizofrenoj poziciji, ali drago mi je što me Predrag i to je naglasio, nije stavio na optuženičku klupu, jer je onda bio u situaciji da branim tužilaštvo. Inače, ko malo prati pravosudne teme, to uglavnom zna da sam ja jedan od većih kritičara samog tužilaštva i javno tužilačke organizacije i često i postupanja tužilaštva, i to ona iznutra, insajderski kritičar, pored još nekoliko kolega koji već imaju nekakav takav imidž u javnosti. Ali pre nego što odgovorim na ovo pitanje i da praktično povodim uvodno izlaganje oko ove konkretne teme koje je Peđa postavio, njemu se dogodio, za malo je izbegao lapsus, da me nazove pomoćnikom, a ja sam zamenik tužioca i onda je me ispravno nazvao zamenikom tužioca. Ali mislim da to jeste jedan od problema kada razmatramo u celosti ovu temu pristup pravdi generalno, znači zašto mi uopšte imamo zamenike tužioca. Ne kažem to zato što se meni ne sviđa da budem zamenik jer bi više voleo da budem tužilac, jednostavno lepše zvuči, nego jednostavno zato što zamenici tužioca danas u Evropi ne postoje, osim u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza, Hrvatskoj i Srbiji. Nigde više zamenika tužilaca nema. Šta u stvari znači zamenik tužioca? Zamenik tužioca znači da je tužilaštvo jednako tužilac. Znači, u jednom tužilaštvu postoji samo jedan tužilac, on je glavni šerif, a zamenici su, znači, imaju javno tužilačko ovlašćenje samo u onoj meri u kojim javni tužilac prenese. To je koncept koji je zasnovan na takozvanom modelu sovjetske prokurature i koji je u Evropi napušten pre nekih 20 godina, osim, kažem, u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza i od ostalih, ostali smo mi i Republika Hrvatska koja i dalje ima takav koncept. Znači, ne radi se samo o terminu, radi se o suštini, a to je da li zamenik tužioca postupa samostalno kada postupa ili postupa u nečije ime i ko to u stvari donosi odluku. Sad smo imali, mogu malo da izađem iz teme, vrlo jednu ozbiljnu raspravu u javnosti oko odluke Poverenika za informacije od javnog značaja da saopšti ime zamenika u predmetu Sava Mala u Višem tužilaštvu u Beogradu. I potpuno se slažem da to nije informacija koja treba da ima tajnost, da to jeste informacija od javnog značaja i da ne treba kriti od javnosti ko u predmetu postupa. Međutim, suštinski mi smo saznali ime te koleginice, posle nekoliko dana natezanja tužilaštvo je popustilo i dostavilo je informaciju o imenu koleginice koja postupa u tom slučaju, ali javnost sa samim saopštavanjem može doći u jednu zabludu. Jel ta koleginica postupa u ime višeg tužioca u Beogradu i ona nikakvu odluku ne može doneti bez saglasnosti višeg tužioca u Beogradu. Hoću da kažem, manje više, svejedno je koji zamenik postupa. Jel ukoliko se tužilac ne slaže sa odlukom zamenika, on može predmet da uzme zameniku, da ga drugom, da odluči drugačije, a može čak i da ga reši sam. Znači, to su ti instituti koji se zovu substitucije, kada odredi drugog zamenika, i devolucije, kada sam uzme predmet i reši ga onako kako on želi da ga reši. Dok god imamo takav sistem, mi, mogu to slobodno da kažem, nećemo imati samostalno tužilaštvo. Ja očekujem da ćemo, pošto smo već
ušli u pregovaranje, u pregovaračko poglavlje 23, da će nas čekati i ustavne promene koje će tu jednu anomaliju kod nas otkloniti, pošto je to zaista preduslov za nezavisno tužilaštvo. Znate, kada imate ovakav hijerarhijski sistem i zamenike tužioca koji nemaju punu samostalnost, onda se praktično preko najvišeg tužioca, ono koje je na vrhu tužilačke hijerarhijske piramide, može uticajem na njega sprovesti svaka odluka ukoliko i postoji uticaj na tužilaštvo. A mnogo je lakše uticati na jednog čovjeka, pogotovo kada tog čovjeka predlaže vlada, a bira skupština, nego uticati na stotine ljudi koliko u sistemu javnog tužilaštva postoje i koji postupaju. Mislim da nisam izašao iz teme sa ovim malim uvodom. Ima još jedna stvar, malo bi se osvrnio što je profesor rekao u svom uvodnom izlaganju, znači da ima potpuno pravno pozitivistički pristup kada predaje studentima, i ja se slažem s tim i zaista ne bi to nazvao pridržavanjem zakona kao pijan plota. Znači, ali primjena zakona i sprovođenje zakona, uključujući tumačenje zakona, može zakonu dati jedan potpuno drugačiji karakter na jedan način ili na drugi način. I postojanje zakona, njegova svrha, nije samo zato da bi zakon postao sam po sebi. Zakon mora da bude u interesu pravde. I to pogotovo ovi zakoni koje mi u pravosuđu primenjujemo, kao što je krivični zakon ili zakonik u krivičnom postupku. Mislim na krivično pravosuđe. Ako zakon nije u interesu pravde, onda je takav zakon jednostavno teško i primeniti. Imali ste situacije u ne tako davnoj prošlosti, a to je primjer recimo nacističke Nemačke, koja je imala rasne zakone i gde su se mnogi posle toga kada se nacistima sudili branili na taj način što su rekli: mi smo samo sprovodili zakone i mi smo se samo držali zakone. I onda je u nemačkoj pravnoj teoriji se pojavio jedan novi pravac koji je, čini mi se da se zvao nepodnošljivo nepravedno pravo, i koji uspostavlja jedan princip da se niko ne može pozivati i odnosno osloboditi od odgovornosti zato što je primenjivao pravo koje je nepodnošljivo nepravedno. Znači, ubiti nekoga samo zato što je Jevrejin ili ne znam nešto drugo, udaviti ga u plinskoj komori i kažete: ja sam samo radio po zakonu jer je takav bio zakon, e, to te ne opravdava i moraš da odgovaraš za ubistvo bez obzira što je takav bio zakon. Tako da i samo, znači, sprovođenje zakona, primjena zakona, ukoliko je sadržina zakona, u nemačkoj pravnoj teoriji se kaže nepodnošljivo nepravedno, možda postoji neki bolji izraz, ja ga sada ne bih pominjao, vas ne opravdava što ste takav zakon primenjivali. Ili ono što se kaže, znate, ja sam samo izvršavao naređenja koja su mi pretpostavljeni davali. Ne možete da izvršite ono naređenje koje je krivično delo, i za izvršenje takvog naređenja ćete svakako odgovarati. Što se tiče samo ove uže teme, tu se pretpostavljam da ste vi uglavnom studenti prava i da vam je manje više poznato. Tu u stvari postoje dva instituta. Jedan institut su sporazumi koje javni tužilac zaključuje, koji može da zaključi sa okrivljenim, i sporazum o priznanju krivičnog dela, može da zaključi sporazum o svedočenju i sporazum o priznanju osuđenog. I to su te tri vrste sporazuma koje javni tužilac ima pravo da zaključi. I drugi institut je odlaganje krivičnog gonjenja, ili kako se to često u teoriji naziva oportunitet javnog tužioca. Odlaganje krivičnog gonjenja možda nije najsrećniji naziv, to je bilo spomenuto na prošloj tribini. Suštinski to je odlaganje odluke o krivičnom gonjenju. Znači, tužilac, kako je to i Peđa rekao, nametne prijavljenom neku obavezu koju prijavljeni može da prihvati ili ne prihvati. Ne traži se da on prizna krivično delo. Dovoljno je da prihvati takvu obavezu, i ukoliko je u određenom roku, koji ne može biti duži od godinu dana, prijavljeni ispuni, onda tužilac odbacuje krivičnu prijavu, odnosno donosi odluku da ne preduzima krivično gonjenje. Tek onda, ukoliko prijavljeni ne ispuni tu obavezu, on krivično gonjenje onda preduzima, znači nastavlja bilo da stavlja neki optužni akt ili
da u stvari podnosi optužni predlog u konkretnom slučaju, jer se radi o krivičnim delima za koje se vodi skraćeni postupak. To je moguće samo za ona krivična dela za koje je zaprećena kazna zatvora do 5 godina. Peđa je spomenuo u ovom kontekstu kada su radili istraživanje u Nišu da su to u pravilu koruptivna krivična dela. Međutim, i to može dovesti u javnosti do jedne zabune. Jer najšira javnost kada pod koruptivnim krivičnim delima uglavnom podrazumeva primanje mita. I to vam je, znači, 90% laičke javnosti smatra, znači, kad se čuje koruptivno krivično delo, korupcija misli na primanje mita. Za primanje mita se ovaj institut ne može primeniti. Znači, tu u startu to nikada nije primanje mita, jer je zaprećena kazna za primanje mita mnogo veća. Ako bi neki tužilac primenio odlaganje krivičnog gonjenja, odnosno odlaganje odluke o krivičnom gonjenju za to krivično delo, on bi postupao nezakonito i naravno morao bi da snosi posljedice zbog toga. Međutim, postoji niz krivičnih dela koja imaju koruptivni karakter, za koje je primjena ovog instituta moguća. Peđa je spomenuo i da se menjao zakon. Po starom zakonu do 2013. godine, zakonik o krivičnom postupku, je primjena ovog instituta bila tako reći obavezna. Odnosno, zakon je uspostavljao obavezu javnog tužioca da ispita mogućnost primjene ovog instituta i ukoliko ne primeni ovaj institut, da razloge zbog čega ga nije primenio, nego je krenuo u krivični postupak. Sada javni tužilac takvu obavezu nema. Znači, javni tužilac može sam da ceni da li će primeniti institut ili neće primeniti. Inače, ovaj institut se danas prilično masovno koristi, prilično se masovno primenjuje i ne bi rekao da su samo privilegovani javni funkcioneri s primjenom ovog instituta. Ako uzmete statistiku u zadnjih nekoliko godina, onda ćete vidjeti da čak neka tužilaštva i po 2/3 predmeta rešavaju primjenom ovog instituta. Postoji jedan, neću reći pritisak, ali jedan trend koji nameće vrh tužilačke organizacije da se ovaj institut primenjuje praktično kad god je to moguće, to iz prostog razloga zato što se štede velike pare. I zato što je on mnogo jeftiniji. Sudski postupak je po prirodi vrlo skup postupak. Sa ovim zakonikom o krivičnom postupku koji smo dobili 2013. godine, vi ste verovatno upoznati, to je zakonik koji uvodi u naš krivično-procesni sistem dosta elemenata anglosaksonskog prava, uvodi adverzijalni postupak, napušta se istražno načelo, napušta se načelo utvrđivanja materijalne istine, uvodi se tužilačka istraga i zakonik na tužioca, javnog tužioca, prenosi veliki broj nekadašnjih sudskih ovlašćenja. Da li je to dobro? Ako me pitate, ja ću reći da mislim da nije dobro, jer mi je potpuno nezamislivo da jedan, ajde da tako kažem, proamerički postupak funkcioniše sa prosovjetskim tužilaštvom kakvo mi imamo. Ovakav zakonik bi možda mogao da ima puni efekat, ali onda su nama potrebne i ustavne promjene i zakonske promjene koje će organizaciju tužilaštva uspostaviti na potpuno drugačiji način od ove kako je sada postavljeno. Tužilaštvo je, tako reći, ustrojeno kao vojna organizacija, samo što ne nosimo uniforme i nemamo činove. Ali imamo glavnog komandujućeg. Ali imamo glavnog komandujućeg, imamo vrlo strogu hijerarhiju i unutrašnju, unutar samog tužilaštva, i spoljnu između tužilaštva različitih nivoa i različite nadležnosti koje... A takva organizacija tužilaštva uopšte ne odgovara, znači, tužilaštvu koji sprovodi jedan deo postupka koji je ranije sprovodio sud, koji ima ustavne garancije nezavisnosti. Znači, to su vrlo ozbiljne ovlašćenja za koja se praktično traži nezavistan organ koji će takva ovlašćenja da primenjuje. Kažem, trend primjene odlaganja krivičnog gonjenja je prilično velik, vrlo često se primenjuje i znate, kad god se on primeni za krivično delo za koje je zaprećena kazna od 1 do 5 godina, to je zakonito. Tu tužilac nije prekršio zakon. Bez obzira da li se radi o nekoj estradnoj umetnici, pod znacima navoda, da li se radi o političaru, da li se radi o predsedniku opštine, da li se radi o bivšem političaru. Ja mislim da je jedan mnogo veći problem kada postavljamo pitanje pristupa pravdi kod nas od primene principa oportuniteta ili odlaganja krivičnog gonjenja. A to je zato što ako pogledate
ja mislim unazad nekoliko desetina godina, da se vrlo retko dešava, iznimno, da neko od postojećih javnih funkcionera, mislim na funkcionere političke vlasti, odgovara i bude procesuiran. Ako se to i desi, to se desi tek onda kada on padne u nemilost svog bliskog okruženja, da li stranačkog, da li nekog drugog, i onda se takvo procesuiranje dešava. Opet, vrlo retko se dešava čak i da bivši funkcioneri krivično odgovaraju. Ali možemo reći da se to dešava, to se povremeno dešava, ali mnogo češće. I meni se čini da se u javnosti stvara potpuno ispravan utisak o nekažnjivosti i neke vrste nedodirljivosti javnih funkcionera. Znači, kao po principu vrana vrani, oči ne vadi, onaj ko se bavi političkim delovanjem i vrši visoke političke funkcije zaštićen od bilo kakve odgovornosti. Mislim da je to pravo pitanje i za tužilaštvo, a možda još više i za policiju. Znači, tužilaštvo ima jedan problem, sad ću malo da branim tužilaštvo, a to je zato što nema resurse za otkrivanje krivičnih dela. Ono je tu oslonjeno na policiju, vrlo su mu slabe i nefunkcionalna ovlašćenja koja prema policiji ima, to su ovlašćenja da pokrene disciplinski postupak i da obavesti starešinu. Znači, ne ni da ga vodi, može da pokrene disciplinski postupak protiv policajca s čijim radom nije zadovoljan, može da obavesti njegovog starešinu. Znate koliko je to funkcionalno? Taj policajac najčešće ne postupa po zahtevu tužioca zato što mu to taj starešina kaže. I onda može da ide do vrha, znači do obaveštenja ministra i nadležnog odbora Narodne skupštine. Međutim, vrlo retko se dešava da policajac neće da radi zato što se njemu ne radi. Ili zato što on neće da radi, nego zato upravo zbog toga što ima takve instrukcije od svojih starešina, a tužilaštvo ni na koji način nije nadređeno policiji. Naprimjer, u Italiji imate koncept gde je policija u sastavu tužilaštva, kriminalistička policija, i gde policajci, znači, nemaju nikakve obaveze prema ministarstvu unutrašnjih poslova. Za njih je tužilaštvo njihova firma, opet uslovno da kažem, da upotrebim taj izraz. Tu imate primjer, recimo, opet ću se pozvati na nešto što je jako često u javnosti spominjano u zadnje vreme, Sava Mala rušenje u Hercegovačkoj ulici u Beogradu, gde nije u stvari glavna tema, znači, ko je rušio te objekte u Sava Mali. Da li su to idioti iz vrha gradske vlasti ili neko drugi, to nije tema. Znači, to jesu krivična dela. Nisu to ni neozbiljna krivična dela, ali opasnost i problem je mnogo veći. Zašto država nije reagovala tada? Zašto policija nije reagovala? I imamo ozbiljne, znači vrlo ozbiljne indicije, kako je ustanovio Zaštitnik građana, da je policija imala instrukciju sa samog vrha da ne reaguje, da je praktično policija dozvolila da jedna grupa ljudi okupira deo teritorije države i da vrši vlast, znači da hapsi, da ruši objekte, znači to je praktično vršenje vlasti, da se država odrekla na 2 sata svog suvereniteta. To je mnogo veći problem. A to je problem, barem prema izveštaju koji je Zaštitnik građana sačinio, za koji je odgovorna policija, odnosno vrh policije. I sada vi imate više tužilaštvo u Beogradu, kome ta policija ista treba da reši taj slučaj. Pa znate kako će da reši? Neće samo protiv same sebe da podnese krivičnu prijavu. To je. I pitanje je koliko uopšte tužilaštvo ima kapacitet da taj problem reši. Mislim da je za tužilaštvo mnogo veći problem što niko od ovlašćenih predstavnika tužilaštva to neće da kaže. A ne, ja sad nisam sasvim siguran da je to uopšte moguće jednostavno taj predmet istražiti i pribaviti dokaze, kada vam dokaze trebaju pribavljati isti oni protiv koji se ti dokazi pribavljaju. Sad ne, možda sam malo izašao iz teme, čini mi se da je za ovaj uvodni deo dosta sam vremena uzeo da i drugi uvodni čvrdi. Ne, bez brige, bilo je, ja mislim, vrlo bitno. Samo bih dodao što se tiče statistike koje ste pomenuli. Južne vesti su analizirale jednu bazu od 3.500 slučajeva nagodbi. Toliko je slučajeva rešeno pred osnovnim tužilaštvom u Nišu u periodu 2010. do 2013. godine. Ako nisam pogrešio datume.
od 3.500 imena, pošto smo dobili samo ime i prezime i broj Keo predmeta, je li tako, Keo su u tužiloštvu, pa smo onda mi tražili prepoznatljiva imena i tu smo nalazili na imena kao što, ne znam, Saša Dragin, Željko Joksimović i tako dalje, pa smo onda tražili, izdvojili tih nekih 150 poznatih imena, otišli u tužiloštvo, tražili optužnice, odnosno ne optužnice, nego krivične prijave, i videli zapravo da nije reč o Saši Draginom, bivšem ministru poljoprivrede, nije reč o Željku Joksimoviću, pevaču, nego je reč o nekim drugim ljudima, da kažem, običnim građanima, ali se pokazalo da je u nekih 50-ak slučajeva su u pitanju javni funkcioneri. Pritom mi nismo proverili svih, sve te slučajeve, 3.500, jer ne znam, na primjer, Nenad Stanković, zamenik predsjednika Skupštine grada Niša, je čovjek oko koga se mnogo toga vrti, a imamo jedno 20 Nenada Stankovića na toj listi ljudi koji su se nagodili. Nismo imali kapaciteta baš da proveramo i Dejana Jovanoviće i, ne znam, sve te ljude sa, uslovno rečeno, uobičajenim imenima i prezimenima. Ali hoću da kažem da nije, da ne ispadne da je privilegija, nagodba privilegija javnih funkcionera. Nije. Čak je naša neka, naše istraživanje pokazalo da je najveći broj tu zapravo ljudi koji su se nagodili za krađu struje. Zašto je tako? Postoji neka, koliko sam shvatio Niškog osnovnog tužioca, postoji neka preporuka koja je vezi sa tim, ali na kraju kada smo razgovarali sa ljudima iz Udruženja tužilaca, a propustio sam to da kažem na početku da je gospodin Lazić i predsednik Upravnog odbora Udruženja tužilaca Srbije, pa smo sa Udruženjem tužilaca i pripremali ove diskusije, u startu je komentar ljudi iz Udruženja bio, nemojte da dirate nagodbe, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja i oportunite, to je jedan vrlo koristan mehanizam. Međutim, i kao ako budemo otvorili ovu temu, može da se desi da ugrozimo taj, čitav taj mehanizam koji je, po mišljenju mnogih pravnika, vrlo koristan. I to ste čuli, gospodin Lazić je objasnio iz jednog ugla zašto je to bitno, zato što dosta je jeftinije od samog suđenja. I izvinjavam se, Peđa, nije samo, rekao sam da je dosta jeftinije od samog suđenja, ali nije samo to. Opet sa ovim procesnim obavezama i sa brojem tužilaca i sudija koje imamo, da nemamo taj institut, sudovi i tužilaštvo bi na osnovnom nivou jednostavno eksplodirali. Oni ne bi mogli, znači jednostavno ne bi mogli da savladaju priliv sa ovim kadrovskim mogućnostima koje sada imaju. Znači, to je isto jedan, jednostavno, tu znate, skraćujete postupak, sud potpuno rasterećujete, jer se sud uopšte ne meša u primjenu odlaganja krivičnog gonjenja, a sam javni tužilac postupak završava mnogo brže. Znači, kada se odloži krivično gonjenje, to se završi za nekih 5-6 dana i onda dok se ne ispuni obaveza, to je nekih, može biti 5-6 mjeseci, maksimalno godinu dana, kada se konačno odlučuje. Ni nema troškova i štedi se vreme, i na kraju dobije se na vremenu, postupci brže traju. Izvinite što Ne, apsolutno, kažem, ovo je bitna informacija. Ono što sam, mislim, zašto sam ovo rekao, znači da ne bi ispalo da mi kritikujemo čitav taj mehanizam, nije to cilj. Ono što sam već pomenuo u uvodnom delu, iz našeg ugla je prilično, da kažem, problematično to što se sve dešava van očiju javnosti, prilično, čak mogu da kažem, potpuno netransparentno. Čuli smo od gospodina Lazića zapravo kako je tužiloštvo ustrojeno, kako funkcioniše. I sa druge strane, verujem da znate kako se i tužioci biraju, kakva je tu procedura, ko ih predlaže i kako se oni na kraju krajeva i biraju u Skupštini. I na kraju jedan od zaključaka je da je realno moguć uticaj na tužiloštvo, kako je to, ja mislim, na prošlom skupu u Beogradu rekao gospodin Goran Ilić, zamenik Republičkog javnog tužioca i predsjednik udruženja tužilaca, pokušat ću da ga citiram, da je moguć spolješnji uticaj, nije spolje. Tako je neka definicija vrlo meni zanimljiva bila, ali suština je da vidimo kako da rešimo neke probleme, kako da se to učini transparentnim, da se ne kompromituje nešto što je kvalitetno, nešto što olakšava i nešto efikasno, već da ga samo učinimo još efikasnije možda. Još jedna dopuna, gospodine Lazić, ispravite me ako grešim, mislim da je nedavno usvojena strategija za borbu protiv korupcije, kojom je definisana nulta tolerancija za korupciju, kako to već. Odnosno da je tužilaštvima nije ostavljena više mogućnost da sklapaju nagodbe kada su u pitanju koruptivna krivična dela. Jel znate nešto o tome? Ne znam se to. Pošto to je informacija koju smo dobili na prošlom skupu,
i postoji spisak navodno krivičnih dela, znači gde postoji praktično zabrana za, za porodično nasilje u porodici i za koruptivna krivična dela. Postoji, izvinjavam se, sad postoji spisak koruptivnih krivičnih dela za koja se za koja se vodi posebna evidencija i za koja i za koja postupaju posebna odeljenja u javnim tužilaštvima koja se nazivaju odeljenja za borbu protiv korupcije. Znači za taj nije za sva ta krivična dela zabranjeno odlaganje krivičnog gonjenja, za neka jeste, ali znate, nije to zabrana, to je sve na nivou preporuke. To je sve na nivou neke preporuke koja nije obavezujuća. Vi nemate uputstvo neko obavezno ili neki akt obavezujućeg karaktera da se to ne može primeniti. Druga stvar je, nisu sva ta krivična dela, znači ona su po jednom uputstvu republičkog tužioca jednostavno popisana kao koruptivna krivična dela, ali ne moraju nužno biti koruptivne. To su ta krivična dela koja ste vi spomenuli od člana 359 do 368, koja nisu uvek i ne moraju uvek biti koruptivna. I mogu biti. Potpuno je besmisleno, recimo, to krivična dela iz Agencije za borbu protiv korupcije, koja su otprilike po svojoj težini na nivou nekih prekršaja. Znači, kada neprijavljivanje imovine. Neprijavljivanje imovine. Neprijavljivanje imovine ili neprijavljivanje imovine u roku. Da. To ne znači, znači da je ta imovina samim tim koja nije prijavljena stečena nezakonito i da je stečena koruptivnim putem. I ne možete to tretirati kao koruptivno delo, znači kada neko pokrade sopstvenu firmu kao direktor ili pokrade opštinu, republiku, pokrajinu, svejedno, ili uzme mito. To su, i recimo za takva krivična dela je ovaj institut vrlo realno primenljiv. I a opet za ovu drugu vrstu koruptivni krivični del, znači kada neko koristi javne resurse ili javne ovlašćenja zato da bi pribavljao sopstvenu korist, sopstvenu imovinsku korist, to je znači sasvim druga priča. Neprijavljivanje imovine ne mora nužno biti, značiti da je ta imovina pribavljena nezakonito. Može da se desi, znači, iz različitih motiva da neko prijavi imovinu. Na kraju, znate, nikom nije prijatno ako ima mnogo imovine, da sve to objavi i da se to zna. Umi to da bude problem kad neko ima mnogo imovine. Izvinite. Profesore, kako biste vi predstavili studentima praktično ovaj institut? Kao nešto što je korisno ili nešto što treba menjati ili u kom delu možda treba menjati? Pa, najprej zahvaljujem na reči i da pozdravim pre svega studente, naše kolege i koleginice prisutne. Među vama vidim i koleginice i kolege koji su kod mene slušali krivično pravo, a ja inače i u Nišu držim predavanje iz nekih drugih predmeta, pa se onda mi tu dotičemo i nekih tema malo širih, kao što su recimo nezavisnost i samostalnost u radu, da to nisu iste stvari, u čemu se razlikuje sud koji je nezavistan organ ili zaštitnik građana i tužilaštvo koje jeste samostalno u radu, ali unutar toga postoji jedna stroga hijerarhija. Što se tiče neke a priorne ocene, ne može se tek tako reći ovo nije uopšte korisno, ovo ništa ne valja ili ovo je odlično i najbolje. Ima naravno i loših i dobrih strana ove mogućnosti za postizanje sporazuma sa okrivljenim, optuženim ili osuđenim licem, odnosno za odlaganje krivičnog gonjenja. Ja bih ovdje naveo neke stvari koje su možda problematične. U tom smislu sam više pripremajući se za današnju tribinu više razmišljao koje tu mogu slabosti koje postoje u ovim institutima i koja se tu neka dodatna pitanja mogu postaviti osim nekih koje već i gospodin Lazić pomenuo. Naime, ukratko, postoje tri vrste sporazuma. Jedan je sporazum o priznanju krivičnog dela, dakle tu pre nego što postoji bilo kakva presuda, neko lice priznaje da je izvršilo krivično delo i postiže sa tužilaštvom sporazum o tome koja će biti sankcija ili neka druga kazna izrečena, odnosno čak može doći i do ublažavanja pa i oslobađanja od kazne. Sporazum o svedočenju okrivljenog, dakle to je kada neko ko je već okrivljen za krivično delo
sa tužilaštvom postiže sporazum da u zamenu za otkrivanje, odnosno za svedočenje u nekom drugom postupku za neka druga krivična dela, da on bude na određen način kažnjen. Po pravilu to se onda postiže sporazum da on dobije u zamenu za svedočenje, za nešto teže. Tu se ceni pretežnost interesa, da li je pretežnije osuditi tog ko želi da sklopi sporazum sa tužilaštvom ili nekoga drugoga, gde ovaj može da možda da dragocene podatke koje se na drugi način ne mogu saznati. Dakle, sa okrivljenim se postiže sporazum, također utvrdio se koja će to biti kazna ili neka druga sankcija izrečena, ili opet može čak da bude ublažena ili potpuno može biti oslobođen taj učinilac u zamenu za svoje svedočenje. I jedna posebna poslastica, sporazum o svedočenju osuđenog. To je znači već gotova stvar, jedno lice je osuđeno, njemu je izrečena već neka kazna, ali u zamenu za to da on se pojavi u nekom drugom postupku kao svedok, kazna koja mu je već bila izrečena, zašto je on već osuđen, također može da bude umanjena ili može da bude i oslobođen od te kazne. I imamo ovaj institut odlaganja. Dakle, u ova tri slučaja sporazuma mi imamo izvesno učešće suda. Dakle, sud može i da ne prihvati sporazum koji su postigli optuženost, učinilac, ajde da ako kažemo, učinilac nekog dela i tužilaštvo. I sud, dakle, može i da ne prihvati to, ali imamo i taj institut odlaganja gde je diskrecija, odnosno sloboda da donese konačnu odluku o gonjenju ili odustajanju od gonjenja isključivo na tužilaštvu, odnosno na tužiocu koji taj postupak vodi. Dakle, tu sud ni na koji način ne učestvuje, čak ni u prihvatanju ili eventualnom odbijanju sporazuma koji je mimo toga postignut. Dakle, mi vidimo da tu, kada stvari ovako malo skraćeno pogledamo, vidimo da tu i jedna i druga strana, dakle, i da kažem neki javni interes, a s druge strane i onaj koji je učinilac, okrivljeni, osuđeni i tako dalje, mogu imati, hajde da kažemo, neke koristi. I tu, kažem, u toj oceni šta je povoljnije, šta je pravilnije i šta je pravednije, više u skladu sa zakonom, tu znači može doći i do nekih, ajde da kažemo, nekih odstupanja, odnosno do nekih problematičnih stvari u samoj primjeni ovih instituta. To posebno važi za ovo odlaganje gdje vi nemate neku, barem i formalnu kontrolu od strane suda u pogledu sadržine sporazuma i eventualno njegove opravdanosti sa stanovište nekog javnog interesa i slično. Dakle, tu se prvo postavlja nekoliko čisto sistemskih pitanja. Ko je taj ko vrši sudijsku funkciju? Ko je taj ko sudi? Dakle, ako kod odlaganja krivičnog gonjenja, ko je ako lice protiv kojega treba pokrenuti postupak prihvati, recimo, da uplati. Ja, mi smo nedavno imali jednoga vrlo popularnog javnog funkcionera Bajatovića, vi ga znate možda od nedavno, ja pamtim njega preko 20 godina i njegova dela i životna. Taj čovjek je bio, između ostalog, sada, ako se dobro sećam, na osnovu prijave Agencije za borbu protiv korupcije, mislim da je to bilo u pitanju, trebao je da bude vođen postupak protiv njega, ali on se sporazumao sa tužilaštvom da plati 200.000 dinara u humanitarne svrhe i da ne bude nikakav postupak pokrenut protiv njega i da nikakvu sankciju, naravno, ne trpi, nikad se neće pokrenuti, to se ne vodi kao osuđivano lice, znači nema u evidencijama. On, eto, i dalje obavlja tu javnu funkciju na koju je vršio krivična dela. I da kažemo reći samo da je to 200.000 dinara je manje od 10% njegove jedne mjesečne plate. Da. To je nešto što će se još kasnije mojem videti kako, da i to također može da bude ozbiljan problem u primjeni ovoga instituta. U Južnim vestima listu, dakle, gde, odnosno na portalu gde čiji je gospodin Blagović urednik, vi možete, ako vas zanima, a ima zanimljivih zanimljivih stvari, vidjet ćete niz takvih slučajeva od 2012. otprilike godine pa sve do pre nekoliko dana ili nedelja, nekih svežih primjera ovakvih
da kažemo, možda pomalo problematičnih primjena ovoga instituta. Dakle, posebno kod odlaganja se postavlja pitanje ko je taj ko sudi. Da li mi uopšte govorimo o primjeni zakona? Zakon nalaže da učinilac krivičnog dela odgovara, da, kako je utvrđeno, njegova krivica da odgovara za krivično delo, odnosno da mu bude izrečena neka krivična sankcija. Zakon predviđa i niz uslova ili razloga da eventualno učiniocu ta kazna bude umanjena, odnosno ublažena, ili čak možda da bude i oslobođena od kažnjavanja. Ali, kažem, posebno kod odlaganja se postavlja pitanje kada samo tužilaštvo donosi, znači vi tu nemate nikakav postupak sproveden, ništa nije utvrđeno u nekom zvaničnom postupku na onaj način kako se to čini pred sudom. A dolazi do toga da neko ko je vršio krivične dela, posebno bodu oči slučajevi kada se radi o tim nekim javnim funkcionerima, direktorima javnih preduzeća i slično, pa oni odjednom neku sumu novca uplate i odjednom dobili su indulgenciju, ako znate šta je indulgencija, ako ne znate, pogledajte malo protestantizam u Evropi, kako zapravo nastao, koji je bio indulgencije ili otkup grehova, je u stvari bio jedan od ključnih razloga, nemoralnih razloga koji su navođeni zbog čega između ostalog i razne varijante protestantizma se javljaju u Evropi i danas ih imamo kao neke vrste, podvrste, da tako kažem, hrišćanskih crkava. Dalje, to istovremeno može da se tretira i kao odstupanje od načela zakonitosti. Ja mojim studentima na krivičnom pravu, na časovima krivičnog prava, uvek ukazujem na to da ako se negde načelo zakonitosti poštuje, kao što je kolega Radosavić rekao, kao da se držimo zakon kao pijan plota, taj zahtev je najstriktniji, najstrožiji u krivičnom pravu. Dakle, ne samo radi zaštite interesa ljudi koji bi možda mogli nevini da budu osuđeni za nešto, nego istovremeno i zbog zaštite i javnog interesa i interesa onih lica koja su oštećena bila raznim krivičnim delima. Ovdje mi u stvari imamo na neki način odstupanje od načela zakonitosti, jer onaj ko je izvršio krivično delo na kraju ostaje u nekim slučajima čak i bez presude, nikakva presuda ne postoji, umjesto da mu možda bude izrečena neka mera zabrane, mera bezbednosti zabrane vršenja neke javne funkcije ili nekog poziva i slično zbog toga što je vršeći takve funkcije činio krivična dela, on dobija ili ona dobija mogućnost da i dalje ostaje na toj funkciji i da i dalje vrši takva krivična dela. Tako da se postavlja pitanje da li je tu zakon jednak za sve? Da li svi imamo istu takvu mogućnost, da li je za sve nas omogućeno da na ovaj način učestvujemo i postižemo nekakve sporazume sa tužilaštvom za različita krivična dela. Iz toga sledi činjenica da iz različitih razloga ovi instituti mogu da vode uvođenju nejednakosti građana. Znači, opet se jedan vrlo bitan, jedan od ključnih temelja svake društvene zajednice, zabrana diskriminacije ili jednakost pred zakonom, jednakost pred institucijama, može dovesti u pitanje. Bajatović ima para, kolega Bagović je rekao, to je tako nekih 10% njegovih mesečnih svakodnevnih prihoda, koje valjda on sam ne zna koliko zarađuje i već ne zna zbog čega. Ali zato imate ogroman broj ljudi u ovoj zemlji koji od tih 200.000 dinara su nedostižan san. Ne samo da bi se oslobodili gonjenja za neka, možda čak i manje opasna krivična dela, nego uopšte i za svakodnevni život. Oni možda za godinu dana ne zarade toliku sumu novca koliko je Bajatović platio da bi bio oslobođen svih svojih grehova za koje je taj postupak bio vođen. Tako da očigledno je da ako se na takav način, nije to jedini razlog zbog kojega može doći ta uplata u humanitarne svrhe i neki iznos novca. Nije to jedini način kada može doći do odlaganja
pa postoji do potpunog odustajanja krivičnog gonjenja ili do postizanja sporazuma sa nekog od ova tri sporazuma koje sam pomenuo, ali je svakako jedan od onih koji očigledno nije svima podjednako dostupan. Znači, tu je jedan veliki segment društva, odnosno građana ove naše zajednice, u startu možemo reći isključen iz mogućnosti da i prema njemu ili njoj bude primenjen neki od ovih instituta. Dalje, može se možda pojaviti opasnost da se ova mogućnost od strane samih tužilaca, odnosno tužilaštva, shvati možda formalno. Tako da, možda čisto da bi se ispunila neka norma. Jeste, gospodin Lazić je pomenuo, jeste, jedan od razloga, odnosno jedan od posljedica ovakvih instituta jeste rasterećenje sudova. Ima i drugih nekih pozitivnih strana. Recimo, ako postoji veliki broj olakšavajućih okolnosti, nekada možda zaista nema smisla uopšte pokretati postupak, postignemo neki sporazum sa licem koje bi inače bilo optuženo, ili ako nekada vi prosto nemate dokaze da optužite nekoga, možda i opasnog kriminalca, nemate dovoljno dokaza da ga optužite za neka teža dela, pa ga onda, ajde, bar za nešto, da ga uhvatimo bar za nešto, da bar prizna da je nešto tako izvršio. Postižu se uštede, sudovi se rasterećuju, ali pogledajmo malo krivični zakonik, svrha krivičnih sankcija i svrha kazne. Nigde ne kaže jeftinoća, odnosno ubrzanje postupaka, rasterećenje sudova ili ušteda nekih budžetskih sredstava. To se nigde ne navodi kao cilj izricanja krivičnih sankcija. Ciljevi krivičnih sankcija, naročito kazni, su sasvim drugčiji, a ovim se, bojim se, takvi ciljevi uopšte ne postižu. Čak se ne približavamo tome. Dalje, s druge strane, mogu iz ovih instituta, čak i po stranku koja je postigla sporazum sa tužilaštvom, mogu da proisteknu neke negativne posljedice kojih možda to lice nije ni svesno u momentu kada postiže takav sporazum sa tužiocem. Recimo, jedan primjer jednog novosadskog taksiste ovde, nešto što se dogodilo pre nešto više od godinu dana, neki rani jutarnji sati, neka noć je bila petak na subotu ili subota nedelju kada mnogo ljudi izlazi u grad, i on je sad bio na jednom mestu gde dosta inače taksista čeka na pozive na korišćenje taksi vozila. On je u toj nekoj opštoj gužvi na jednom od ovdašnjih trgova možda stao negde gde nije trebao, saobraćajni policajac mu je prišao, obratio mu se prilično osorno i grubo, terajući ga odatle, na što je uzvratio. Sad, naravno, verzije se malo razlikuju, ali taksista je uzvratio nekim, u suštini, uvredljivim rečima, nekom psovkom ili nešto slično, što je kasnije bio motiv da taj saobraćajni policajac kao službeno lice podnese protiv njega prijavu za krivično delo sprečavanje službenog lica u vršenju službene radnje u pokušaju. I nešto kasnije njega je sudija, koji je bio postupajući sudija, u tom slučaju pozvao i rekao mu da bilo bi dobro da postigne takav i takav sporazum, uštedeće vreme neće biti tako kazna ozbiljna i tako dalje, i taksista je to prihvatio. Ajde, šta ću ja tu sa tim krivičnim postupcima, ko zna koliko će, kakva će kazna biti na kraju. On je smatrao da je za njega to bolje. Prihvatio je, priznao je dakle krivicu. Preduslov za ove sporazume je priznanje krivice, priznanje izvršenja krivičnog dela. Dakle, on je priznao krivicu. Određena mu je bila neka novčana kazna koja je eto njemu bila prihvatljiva za njegovim materijalnim mogućnostima, ali je pa vrlo brzo nakon toga taj isti policajac koji je bio učesnik ovog događaja podneo privatnu tužbu i pokrenuo parnicu protiv tog taksiste zbog uvrede, tražeći neku enormnu odštetu u finansijsku zbog javne uvrede koju mu je taksista naneo. Dakle, nešto što ni u snu nije očekivao da može nakon toga. Ja sad ne znam da li je taj postupak završen ili kako je završen,
ali je zaista u pitanju nešto što ovaj taksista u momentu kada je pristao na sporazum nije imao uopšte na umu, jer on kada prizna, on više nema mogućnosti da negira ono što je priznao. Kasnije, znači, jedino što ostaje, jedino da se taj koga tuži za javnu uvredu, da se pozove na tu presudu i da na osnovu toga traži materijalnu odštetu. Dalje, u nekim slučajima nevina osoba može imati neki motiv da prizna krivicu bez obzira na to i da postigne neki ovakav sporazum, bez obzira na to što nije izvršilo to krivično delo. Neko možda želi nekoga da zaštiti, nekog bliskog rođaka, nekoga dobrog prijatelja, pa priznaje umjesto nekoga drugoga da je izvršio ili izvršila neko krivično delo. Ili smatra da postoje takvi dokazi protiv njega da će mu teško biti da se oslobodi, odnosno da dokaže svoju nevinost, a ovako računa, pa ajte, bit će ipak neka možda povoljnija, blaža kazna nego što bi inače bila, teško će uspjeti u tome i onda prihvata da prizna krivicu, pa iako nije učinio ili učinio to krivično delo, ili jednostavno neko ne želi da možda neko duže vreme da bude umešan u neki krivični postupak, to su za pošten svet, to su stvarno neugodne stvari kada se vi nađete kao optuženi, okrivljeni ili optuženi u krivičnim postupcima. I onda se tu postavlja pitanje opet šta mi postižemo time ako nevina osoba priznaje tako nešto da bi se možda oslobodila nečega što misli da će biti po nju gore ako ne prihvati sporazum. Gospodin Lazić je pomenuo recimo da ovdje u nekim tužilaštvima kod nas se i do 2/3 postupaka završava nekim od ovih sporazuma. Ja sam prosto nevjerovatno, ali u nekim podacima se nalazi do Sjedinjenim Američkim Državama da se preko 80% svih postupaka završava nekom vrstom nagodbe. Znači, vi imate nešto što se dešava mimo suda, van suda i to u ogromnom procentu u nekim sistemima. Sve ovo, pogotovo kada se radi, znači, jeste to veliki, možda i postignut veliki broj takvih sporazuma, ali upravo neki ovakvi slučajevi gdje su neki javni funkcioneri, javne ličnosti, direktori nekih preduzeća javnih i slično, gdje su oni ti koji su postizali sporazume, o čemu su pisale južne vesti i što i mi možemo tu i tamo da vidimo u medijima, ovdje kod nas, lokalnim ili nekim nacionalnim, ozbiljno dovodi u pitanje poverenje građana u sam pravni sistem i u institucije. Dakle, ako vi doživite ovakve sporazume, pogotovo kad vam neko tako saopšti, eto, ovdje je, ne znam, krao struju ili je nešto koruptivno bilo u pitanju ili kršio neki zakon o izgradnji i tako dalje, pa aboliran, odnosno izvukao se od kazne ili je po pravilu se izvukao od kazne tako što je platio izvesnu sumu novca. Neki ljudi, odnosno sve veći broj ljudi tokom vremena će da postavi pitanje čekajte da li ovaj sistem funkcioniše i prema kome funkcioniše. Da li su neki ljudi izuzeti od krivične odgovornosti za krivične dela koje vrše. Jedna društvena zajednica počiva pre svega na poverenju građana koji čine tu zajednicu u taj neki sistem, u pravni sistem, u politički sistem, ekonomski. Ako to poverenje počinje da se gubi, ta društvena zajednica je u ozbiljnim problemima, a mi smo inače u ozbiljnim kao zajednica, u ozbiljnim problemima već 1/4 veka, ovo nije naravno jedino, ali ovo je samo možda još jedan tas na vagi nepoverenja i sumnje u funkcionisanje i poštenje svih ljudi koji pošteno obavljaju svoj posao zbog možda i nekih takvih pomalo čudnih ili sumnjivih sporazuma i nagodbi. I najzad treba imati na umu da je, nažalost, po brojnim pokazateljima i ispitivanjima Srbija jedno endemski korumpirano društvo. Korupcija ovdje predstavlja maltene neki nešto što je utkano, duboko utkivo čitave društvene zajednice
od najviših nivoa vlasti pa maltene do nekog svakodnevnog života kada želite da ostvarite neka svoja prava ili neke usluge da dobijete od nekih javnih službenika ili nosioca javnih službi, da li je to reč o zdravstvu i tako dalje. Kada imate takav kontekst, ovakav institut, odnosno ta mogućnost da pojedina lica, posebno ako se, kažem, radi o nosiocima javnih funkcija koji bi posebno morali da budu podvrgnuti krivičnoj odgovornosti za krivična dela koja su vršili, baš zbog toga što oni su zloupotrebili poverenje koje im je bilo ukazano kada im je dozvoljeno da nas zastupaju, jer nisu oni pali s Marsa, nisu oni Bogom dani da bez njih ne može to da funkcioniše. Dakle, njima je poklonjeno poverenje koje su oni grubo narušili. I kažem, u takvim uslovima može da se postavi pitanje da li znači jedno ovako duboko korumpirano društvo, društvena zajednica može da omogući zakonito i pravilno funkcionisanje ovih instituta koji, kažem, nesumnjivo mogu imati neke prednosti, ali mogu da donesu i neke ozbiljne probleme i posljedice u samoj toj, u čitavoj društvenoj zajednici. Ja bih za sada toliko, znači ja sam bio više, ajde kažem, kritično ili kritizerski, kako želite, nastrojen, ali naravno stojim vam na raspolaganju kasnije i za vaša pitanja ili komentare, samo za sada, za ovaj deo izlaganja, ovoliko. Hvala, profesore. Pored gospodina Lazića i profesora Teofilovića imamo, kao što sam napomenuo na početku, gospođu ili gospođicu Kristinu Glavardanov, advokata. Gospođa Glavardanov, u praksi ste zastupali klijente koji su postizali nagodbe. Da li tu postoji vaše iskustvo, kako pokazuje, da li tu tužioci možda, pošto ako ne greši, morate vi da predložite nagodbu, ne može tužilac, ili bar sada, tako sam razumao, niškog osnovnog tužioca, da se razumemo. Da li tužilaštvo možda drugačije gleda na javne ličnosti, ajde da se sada ne zadržamo samo na funkcionerima, nego uopšte javnim ličnostima, da li su to pevači, da li su to neki privrednici uspešni i tako dalje. Da li postoji drugačiji tretman, odnosno da li je pristup pravdi privilegija ili je pravo? Pa pre svega hvala Peđa što si mi pozvao, hvala svima vama što ste tu. Ukoliko si mi pozvao ovde kao advokata, ja uvek svoje klijente savjetujem u većini slučajeva da postignu bilo kakvu vrstu sporazuma, to najčešće u njihovom interesu. Najčešće oni dobiju najminimalnije moguće kazne da plate, to budu neki minimalni iznosi bliže onom zakonskom minimumu od 40, odnosno 30 hiljada dinara koliko se plati odjednom ili na neke rate. Tako da je u tom slučaju i za klijente to pogodnije, a isto tako i za tužioce, jer time se rasterećuje njihov posao koji jeste preobiman i njih stvarno ima malo, verovali li ne, kada uđete u tužilaštvo, vidite koliko tamo stvarno ima malo tužilaca. Tako da ja nisam nešto primetila da se jedna vrsta klijenata drugačije tretiraju od drugih, iako smatram da bi trebalo, pre svega zbog njihovih zarada, jer zakon i tako da nalaže da se to mora uzeti u obzir. Da se mora uzeti u obzir njihove primanja, njihovo opštimalno stanje i da se u skladu sa tim donosi određeni neki iznos koji treba da se uplati. U slučaju gospodina Bajatovića mi smo isto ispred Koalicije za nadzor javnih finansija, koje sam ja član, podneli jednu krivičnu prijavu za zloupotrebu službenog položaja. Nadam se da to nije taj slučaj, pošto ovaj još uvijek nije rešen. U pitanju je zloupotreba u vrednosti 300.000 evra, zato što nije sproveo neke javnu nabavku za pribavljanje advokatskih usluga, koje je tada po tom zakonu bio dužan da sprovede. Tako da još uvijek nismo dobili od tužilaštva odluku da li će uopšte da podigne optužnicu ili neće u tom slučaju. Proteklo je možda godine i po dana od toga. Mi smo uz krivičnu prijavu dostavili izveštaj Državne revizorske institucije, koja se smatra ispravno ukoliko neko ne dokaže da neki sadržaj nije istinit u toj ispravi. Tužilaštvo već godine i po dana o tome odlučuje. Mi smo se obraćali više puta, oni kažu da su istražne radnje u toku i da još uvek nemaju dovoljno dokaza da podignu optužnicu. Nemaju. Da li je postignut sporazum u tom slučaju? Nadam se da nije i nadam se da neće neko sa 200.000 dinara
uplaćivanjem u humanitarne svrhe, izvući se za nešto što je oštetio budžet svih nas, ne samo Srbijagasa, već i budžeta i ovog grada i ove države za tako ogromne iznose. To nije samo 300.000 evra u pitanju, su još milionski iznosi, ne samo u toj instituciji, već i mnogim drugima. Tako da je predlog koalicije koji će da bude iznet, da se predlaže izmjena krivičnog zakonika i zakona o krivičnom postupku. Poslije imate neko predavanje, drugo ili nešto. Dobro, nećemo ne shvatiti da smo bili dosadni. Pa ne moraju baš svi. Da, nekom je to izgovor. I da. Da. Tako da se nadam da će među vama koji sedite ovde neko sutra naći interes da se bavi time. Ne samo u nekoj nevladinoj organizaciji koje sam ja član, već možda i na neki drugi način, koji god vi smatrate za shodnim. Sve ne znam da li možda neko od vas poznaje nekoga ko se bavi bilo čime, a da to u nekom javnom interesu. Da li znate bilo koga ko je nešto uradio bilo kada u svom životu, a da interes svih nas i životi svih nas koji živimo u ovom gradu bude bolji? A da nije Vučić. A da li mislite da kada bismo sledeće godine isto ovde sedeli i kada bih sledeću generaciju studenata pitala isto ovo, da li biste vi bili ponosni ukoliko bi neko od njih podigao ruku i rekao da poznajem Ivanu, Milicu, Petra, Dragana, nekog od vas? To bi bilo lepo. Mi uvijek imamo primjer nekog možda deteta kome je neka baka, tetka, majka napravila neki kolač i stavio onako, to se tako vruće, puši se, miriši i kaže nemoj ovo nikako da diraš, jer ako ovo ne budeš dirao, onda ćeš dobiti kao i svi ostali za ručku. I ukoliko se to dete tako kaže, ukoliko majka, baka, neko stoji tu i čuva taj kolač, dete nikada neće posegnuti za tim. A zamislite situaciju da se majka ili baka ili neko okreni i izađe napolje. Instinkt svakog deteta je da priđe, da samo proba malo, pa onda samo još jedno pačence i samo još jedno pačence. E tom logikom se vode i naši funkcioneri, nažalost, jer je taj kolač njima tu dostupan i oni taj kolač koji niko ne gleda i niko ne pazi, oni samo ćemo malo, samo još malo, tačno tako. I na kraju to kolača bude toliko malo da ne ostane ništa za sve nas. Tako da, ukoliko bilo ko od vas misli da bi možda mogao da se zainteresuje kao Peđa, znači, nevezano za profesor koji se bavi, može da bude novinar, može da bude advokat, može da bude član neke nevladine organizacije, udruženja tužilaca, profesor na fakultetu, na bilo koji način da se motiviše, da se zainteresuje za to. Mi smo ne samo u tom slučaju gospodina Bajatovića, već i u mnogim drugim slučajima, gradonačelnika Bečeja svoje vremena, predsjednika opštine, otkrili smo sasvim slučajno jednim najobičnijim zahtevom za pristup informacijama za javni značaj. Ne znam da li znate kako to izgleda. To je jedan list papira koji stoji jedna ili dve prosto proširene rečenice. Da mi tražimo nešto i mi smo to nešto dobili. To nešto smo tražili, mi se vraćamo za njegov mobilni telefon. Znači svako od vas, ukoliko želi i pokaže interesovanje, može da traži račun za mobilni bilo kog funkcionera u ovoj državi. I ne samo račun za mobilni, mnoge neke druge informacije. Mi smo tražili, dobili smo, saznali smo da je gradonačelnik potrošio 150.000 dinara za jedan mesec telefoniranja. Pri tome pitanje bio avgust, kada su svi na godišnjem odmoru. Nije hotline. Tačno tako. Tako da nije to tih 150.000 dinara, nije ovih 300.000 evra, nije 10 miliona evra koje je apoteka Novi Sad svojevremeno želala da potroši na nešto ili klinički centar ili neka druga ustanova na koje niko ne gleda i niko ne obraća pažnju. To je sav novac koji bi bio potrošen na ove puteve ovde u koje rupe svaki dan upadamo mi svi, na neku novu bolnicu, zabavište, na neke nove lečenje. Da li znate bilo koga ko ne čeka na neku terapiju, na neko zračenje, na neko snimanje? Da li ima neko ko ne zna baš nikoga?
O tome se radi. To pokušavamo da vas motivišemo i vas sve koji ovde sedite i nadamo se da ćete vi to preneti na nekog drugoga, da ćete ga motivisati da se aktivno uključi u društvenu zajednicu. Na bilo koji način. Eto, vi kao jedno fizičko lice sami, kao studenti, kao budući akademski građani, kao cenjeni građani ove zemlje koji ćete da menjate zakone, koji ćete da sprovodite zakone, koji ćete možda da vršite kontrolu javnih finansija ili na bilo koji način da uzmete učešća u životu svih nas. I da život svih nas i građana i ovog grada i Niša i Beograda i svih malih, najmanjih sela bude sutra bolje. Tako da, ja sam sve odšao teme, ne znam samo... Na motivacijone govore. Tako krenem samo od sebe. Tema jeste oportunitet. Tema jeste ovaj institut koji ja kao advokat smatram zaista korisnim. Korisnim mojim klijentima, kojima jeste, naravno, najpogodnije, pa da što je moguće manje, što je moguće brže reše problem koji imaju i odu srećni i zadovoljni. I naravno da ja pokušavam kao advokat, što ćete i vi sutra raditi koliko budete advokati, u interesu svog klijenta da to bude najmanje moguće. Ja nekada izađem iz te uloge advokata i uđem u ulogu građanina i ne samo člana te nevladine organizacije ili neke druge koja se konkretno time bavi, pa ja, eto, sticam okolnosti i imam mogućnost uvida u to što možda neki drugi nemaju, pa mi onda time bude možda malo teže kada vidim kolike se zloupotrebe dešavaju, koliki su to milionski iznosi, a znam koliko nekada neko prođe sa ne samo ovim oportunitetom od 30.000 dinara, nekada to bude za neka ogromna krivična dela za koja bi trebao neko debelo da leži u zatvoru par godina. Na kraju ispostavi se da to bude neki prekršajni postupak, najminimalniji mogući, kazna 5.000 dinara, pa ja bih prvo uplatila dobrovoljno, evo, za 5 prekršajnih dela, platit ću svuda 5.000 dinara i oštetit ću budžet za 10 miliona evra i ja sam zadovoljna. To je meni odličan, onako, investicioni projekat. Uplatim 5.000 dinara i uzim novac sebi. Tako da, često se dešava u praksi, to što sam, nažalost, ja toga svedok i to vidim, da mi uložimo mesece i mesece truda i rada, sastavljanje zahteva, telefoniranja, traženja po mailovima, po portalima i na kraju sav taj naš višemesečni ili nekada višegodišnji trud i rad jednostavno završi se jednom prekršenom praksom 5.000 dinara, rešenje nekog naj moguće bezvrednije, da je prekršio neku odredbu zakona o javnim nabavkama. A to što je oštetio budžet, to pa neko drugi će to rešavati. Eto, nećemo sad baš mi, neko drugi će, a onda sutra isto kaže neki drugi će. Tako da što se tiče institucija, ta naravno da jeste korista, naravno da ga svi obe ručke prihvatamo i mi sa ove strane, tužioci SONE, sudije. Rekli ste da nemaju obavezu da prihvate sporazum o priznanju krivičnog dela. Najčešće, u mom slučaju, 100% slučaje sudije prihvataju. Kada dobiju premiju, naravno se sudije obraduju. Dobiju lepo sporazum o priznanju krivičnog dela, pa koga neće odobriti. Porazgovaraju malo sa okrivljenim. Da li vi to stvarno želite? Oni kažu da stvarno želim, jer kazna mu je manja, godinu od dve dana zatvora. I naravno to želi. Niko nije lud da to ne želi. Sudije je zadovoljan, imaju rešen predmet, norma je ispunjena ili barem bliže ispunjenu, tako da je i s te strane i oni su zadovoljni. Kada je ova druga strana u pitanju, kada su ti ogromni novčani iznosi u pitanju, te milijarde i milijarde i dinara i evra koje su otišle kroz te neke razne vrste zloupotreba, u tom slučaju naravno da ovaj institut ne podržava. Naravno da mi želimo i svojski ćemo se truditi, se zalažemo za to da se prema javnim funkcionerima, prema državnim službenicima, prema ovlašćenim licima u preduzećima, da li javnim, da li bilo kojem drugom obliku, ovaj institut ne dozvoli. Da se ne dozvoli za dela koja su oni obavili u vršenju funkcije, za dela kojima su oštetili javne finansije, budžete svojih preduzeća ili budžeta opštine, grada, republike, ministarstva, bilo koji, da se u tim slučajima ovako nešto ne dozvoli. Ne, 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 sad slušam gospodina Lazića, ja sam na početku rekao da zaista ne posmatramo tužilaštvo kao neko ko je na optuženičkoj klupi. Međutim, imam utisak da je ovde neke stvari koje smo čuli mogu da se protumače na taj način. Šalim se, da li vi vidite, šta vi vidite kao izazov najveći? Ne bi ja to tako protumačio, ja bi pre toga morao malo da prokomentarišem ovo što su kolege za stolom govorili, ja ne bi se složio baš sa svim
ocenama, u dobrom delu se slažem, međutim, ja nisam mnogo govorio zaista o samom ovom institutu, jer sam shvatio ovu temu kao širu i nisam ulazio u njegove pojedinosti. Međutim, posle su se postavili određeno pitanje na koje već i sama praksa dale neke odgovore i zaista, znate, mi taj institut moramo sagledati objektivno onako kako on jeste. Profesor je spomenuo da bi taj sistem predstavljao neko stupanje od načela zakonitosti. Zaista ne mogu da se složim s tim stavom, jer institut je propisan zakonom. Njega je zakon uspostavio i zakon ga je regulisao. To jeste nastupanje od načela obligatornosti krivičnog gonjenja. Čak ja mislim u prevelikoj meri, jer ovako kako se primenjuje i ono što sam ja rekao, kad 2/3 predmeta u nekom tužilaštvu ili više od pola predmeta rešite na to, onda to više nije odstupanje, nego to postaje pravilo. To postaje načelo, a obligatornost postaje odstupanje. Ali mislim da se ne može postavljati pitanje zakonitosti, jer jednostavno član 283 ZKP-a taj institut uspostavlja i postupanje, korištenje tog instituta jeste zakonito, nije ono ruši zaista i mislim da ruši ovaj princip obligatornosti. Ja inače mislim da se taj, znači to je moj lični stav, nije stav tužilaštva, da se ovaj institut prečesto koristi i da se koristi čak i u neopravdano velikoj meri. Možda bi pravo rešenje bilo da se taj cenzus od 5 godina spusti na 3 godine, kako je nekada bio i zbog vrste krivičnih dela i samim tim bi opet to doveli u neke granice odstupanja od načela, a ne novo uspostavljenog načela. Druga stvar koja se spomenula, da dovodi građane u nejednak položaj, jel, pa je bio spomenut primer Bajatovića, kako drugi nemaju te pare da to plate. Pa drugima se nikada ni ne daju takve cifre. Znate. Peđa je rekao, u Nišu su imali, najčešće su to cifre od nekoliko desetina hiljada, 20-30 hiljada. Nekada mogu biti 5-6 hiljada. Znate, nekada je potpuno, ja sam primenjivao taj institut, potpuno je besmisleno nekome koji je nezaposlen, da li je student možda ili je nezaposlen, pa nema izvore prihoda to dati. Znači, ako date studentu da plati bilo koji iznos, 10 hiljada, 20 hiljada ili 500 hiljada, to će da plate njegovi roditelji ili neko drugi. On neće da plati ništa, jel nema, a ako niko to ne plati, onda će opet biti gonjen i opet će prema njemu biti vođen krivični postupak. Tako da sam ja studentima bio sklon da dajem obavezu društveno korisnog rada. Prvo, znao sam da će to zaista pasti na njihov teret. Znate, neće platiti neku umesto njih, da li su roditelji koji imaju para, i on će sam osetiti da snosi posledicu zbog onog dela što je uradio. Pitanje je da li se s time, postoji druge, znate, i druge obaveze. A da li postoji mogućnost funkcionera da date, na primjer? Ne, ali samo moment, otklanjanje štete, znači podvrgavanje psihosocijalnoj terapiji radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja, odvikavanje od alkoholizma ili od uživanja opojnih droga. Znači, postoje druge koje stoje na raspolaganju tužioca. I taj dijapazon obaveza, pa čak i uplata novčanih iznosa daje tužiocu prilično široko ovlašćenje. Tako se on opredeli za uplatu ovog iznosa, uplate iznosa u humanitarne svrhe. Znate, nekome je opravdano dati 5 hiljada, a ja mislim da Bajatoviću nije bilo opravdano dati ni 200 hiljada. Znači, da bi se postigla, to je profesor isto govorio, opšta svrha izricanja i propisivanja krivičnih sankcija, Bajatoviću je trebalo odrediti najmanje iznos jedne njegove plate. Da bi on to zaista, znači najmanje iznos. Mislim da je tu tužilaštvo pogrešilo, ne što je primenilo institut za to konkretno delo, nego zato što je ta mera koja je prema njemu primenjena neadekvatna i ne može se očekivati da postigne taj cilj specijalne prevencije. Ne generalne, nego upravo specijalne prevencije. Ja na tom Bajatoviću je 200 hiljada nekome što je nekom 200 dinara. Što je nekom drugom. Ali i njemu se moglo odrediti 20 miliona dinara. Onda bi se pitali da li je to svrha. I moramo to pogledati sa još jednog aspekta. Šta je alternativa ovim merama? Primeni oportuniteta. Znači, sudski postupak, ja sam rekao da je dugotrajni skup. Ali kako se on završava? Pazite, to su dela do 5 godina zatvora. To se završava uslovnom osudom. Vi imate, znači, praksu tužilaštva da se ne primjenjuje ovaj institut prema povratnicima. Čak ni prema onima kojima je već primenjen institut za istovrsno krivično delo. Vodi se evidencija u tužilaštvu primene instituta odlaganja krivičnog gonjenja, prema kome je odloženo krivično gonjenje, za istovrsnu stvar mu se neće ponovo odložiti.
ako je već osuđivan, neće mu se odložiti krivično gonjenje. Takva lica u krivičnom postupku mogu da očekuju uslovnu osudu ili novčanu kaznu. Tako da nisam siguran baš da se sa ovim merama ne postiže svrha propisivanja izricanja krivičnih sankcija, jer na neki način to nisu kazne. I Peđa je tu potpuno u pravu. Tu nema one društvene osude kada je neko osuđivan. Ali se neka sankcija trpi. Ako ne uzmemo, znači ne gledamo samo kroz javne funkcionere, nego kroz širi krug lica koja se pojavljuju u krivičnim postupcima, verujte mi, njega mnogo više pogađa to što će uplatiti ili obaviti društveni korisni rad, nego što će dobiti uslovnu osudu. Upravo to sam kada pitam. U praksi naša osuđena lica uopšte ne doživljavaju uslovnu osudu kao sankciju. To je, i ona jeste sankcija, i ona jeste mera upozorenja prema krivičnom zakoniku. Nije kazna, ali ona se čak ni tako ne doživljava. Žele uslovna osuda, super. Većina će ih menjati za novčanu kaznu. Znači, bolje da dobije, bez obzira što mu onda mač zatvora visi nad glavom, radije će se opredeliti za uslovnu osudu nego za novčanu kaznu. Jer novčanu kaznu već doživi kao kaznu. Ovo nikom ništa, kao da se ništa nije ni desilo. A jel znate u praksi za slučaj da je nekom javnom funkcioneru umjesto novčane kazne izrečena, bez obzira da li je odlaganje krivičnog gonjenja ili je kazna, dakle u sudskom procesu, društveno korisne rade. Da li bi to bila kazna možda kada vidite Bajatovića koji mora 3 dana da skuplja lišće ili znam. Nešto da... Znam, evo sad da vam kažem, znam za takav slučaj. Vuku Tufekđiću, nekadašnjom sudiji vojnog suda, kasniji sudiji okružnog suda u Beogradu, je izrečena kazna društveno korisnog rada i moraju mjesec dana da radi u pisarnici suda. Da nosi predmete. To je tužilac u slučaju Topčider. Bio je sudija u slučaju Topčider. Da, istražni sudija. U slučaju Topčider. Bila je podneta krivična prijava od strane policije, sad ja više tačno ne sjećam se gde, čini mi se negde tu u Valjevskom kraju. I navodno, pošto to nije utvrđeno, on nije priznao, nego je prihvatio obavezu društveno korisnog rada, je vređao policajce, pri čemu je rekao nešto nepristojno, uhvatio se za međunožje i valjda je spomenuo pušenje ili tako nešto. A to se prema krivičnom zakoniku tada smatralo, ne krivičnom zakoniku, nego zakonu o javnom redu i miru, krivičnim delom ometanje ovlašćenog službenog lica iz člana 23. Policija je uredno podnila krivičnu prijavu i on je dobio društveno koristan rad. Znači, ako sudija je svakako javni funkcioner, tako da se to... Da znam. Evo kažem, to je ono čega sam se setio ovako napamet odmah. Problem je zaista što je profesor rekao da neko nevin može da prihvati obavezu, tu čak nema ni priznanja, može da prizna prilikom zaključenja sporazuma o priznanju krivičnog dela. Znate, i uz vođenje krivičnog postupka taj rizik postoji. To može da se desi, znači da neko prihvati odgovornost i da se prema njemu isprovede ceo krivični postupak, a iz nekog motiva, da li zato što štiti nekog, da li ima neke svoje razloge zbog čega usmerava organe gonjenja prema sebi i odlači ih od onog. To može da se desi, recimo, ako je u pitanju delo protiv oblasti saobraćaja, da neko kome... Profesionalni vozač. Molim? Kažem, ako je neko profesionalni vozač... Pa znate, ako je vozač pio i vozio mrtav pijan, da onda se sporazumeju da neko ko je bio trezan. To vozi, čak mu i plati. Zavisno od posledica, ako imate saobraćajku sa smrtnim ishodom, sa uticajem alkohola, to je zatvor obavezno. Znači, ne može da prođe bez zatvora. Na countryman. Molim? Zamjenu vozača kod countryman, to što se priča. Pa... Kao kažem, ja to ne mogu... Jedno mi je dokazano. Ne, ne mogu da kažem, jel o predmetu znam isto koliko i vi. Nisam, nije predmet mog tužilaštva. Što se tiče ovoga, što je Kristina spomenula, zloupotreba od 300.000 evra u javnim nabavkama, možda to ni ne treba o tome govoriti u ovom kontekstu, jer za tako nešto nije moguće primetiti oportunitet. To su ono dela od 1 do 5 godina. Ovo bi bilo sad... Ovo bi bilo sad zloupotreba, znači za koje je minimalno zaprećena kazna 2 godine. Čak i sporazum o priznanju krivičnog dela ne bi bilo moguće primeniti tako da on izbegne zatvor. Pa sa maksimalnim ublažavanjem čini mi se da je to 6 meseci kada bi se primenilo i ublažavanje kazne što je moguće. Inače, nije tačno da sudovi uvek prihvataju sporazume. Sudovi su i odbijali sporazume.
najčešće se desi kada odbiju sporazume, to je zbog toga što su tužilaci okrivljeni prekoračili ona zakonska ovlašćenja baš u pogledu ublažavanja kazne, pa su čak išli na ublažavanje kazne i... Ali to je kod sporazuma o priznanju krivičnog dela. Kod sporazuma o priznanju krivičnog dela. A kod oportuniteta i odlaganja krivičnog gonjenja toga nema. Pa nema zato što nema suda. Kod odlaganja krivičnog gonjenja nema suda, ali... Znači, sudovi daleko od toga da oni kontrolišu sporazume o priznanju krivičnog dela i onoliko koliko se u nekim drugim zemljama kontroluše, doduše, mi imamo i takav zakonik o krivičnom postupku, takva zakonska rešenja koji na neki način sud dovode u poziciju notara. Znači, može da prihvati sporazum ili da ga odbije, ne može da ga menja, ne može da utiče na taj sporazum i jednostavno može da ga odbije. Ali bilo je slučajeva i znam za neke, sad nažalost nisam poneo podatke, da sud nije prihvatio zato što je smatrao da krivična sankcija o kojoj su se sporazumeli nije adekvatna težini krivičnog dela i onim okolnostima koje su utvrđene. Tako da je bilo i takvi slučajeva da se sud aktivno postavljao u tim predmeti, me sad izvinjavam se što sam još malo vremena. Htio sam da vas pitam, govorimo sve vreme o oportunitetu. To je nešto što, ako ne grešim, je prevod za celishodnost. Jeste. Odnosno, jeste. E sad, pričamo o javnom interesu. Zbog čega se u rešenju ili odluci o odlaganju krivičnog gonjenja ne navodi obrazloženje javnog interesa? Obrazloženje javnog interesa. Da, gde je javni interes da se sa bilo kojim osumnjičenim sklopi sporazum da se primeni odlaganje krivičnog gonjenja? Sad nisam shvatio... Da li postoji mogućnost uopšte da se... Da li sam vas dobro razumeo da javni, to se ne postavlja kao uslov da tu postoji javni interes. Čekaj, pazite, odlaganje je samo jedan oblik oportuniteta. Ne, znači, htio sam kažem, ako govorimo o celishodnosti, znači prosto da objasni zbog čega je to celishodno da se primeni taj institut. Pa pazite, uvek je celishodno. Znači, uvek je celishodno upravo iz ovih razloga koje sam navodio i tu se ne traži da se posebno objašnjava celishodnost. Radi se o tome da se ovde primenjuje celishodnost, a ne obaveznost. Znači da tužilac ima pravo da oceni da li je celishodno da ne goni, a nije obavezan da goni. A zašto je celishodno, to je upravo ovo o čemu smo pričali i Kristina i profesor i ja, zbog čega je nešto celishodno. Inače, nije to oportunitet kao izuzetak od načela obligatornosti uveden sa odlaganjem krivičnim gonjenja. Od početka imate oportunitet kod maloletnika za određena krivična dela, znači možete da ocenite da ne gonite uopšte maloletnike. Imate oportunitet, čak čisti u članu 284, čini mi se stav 4, gde do 3 godine zatvora tužilac ne mora da da nikakvu obavezu, samo odbaci krivičnu prijavu. Znači, znam, postoje uslovi, to je da je prijavljeni pokazao iskreno žaljenje i kajanje i da je otklonio štetnu posledicu ili da štetna posledica nije ni nastupila. Znači, u takvim situacijama tužilac može potpuno da ne goni. Znači, čisti onaj oportunitet. Nema obaveze, ne moraš ništa da radiš, nikakvu obavezu nemaš. To je moguće. Inače, imate i druga odstupanja od načela obligatornosti krivičnog gonjenja. Imate, recimo, imunitet isto. Ja ne znam kako ćete tu, kako će tu tužilaštvo izaći na kraj sa Bojatovićem, koliko ja znam, on je narodni poslanik. I da bi bio gonjen, uopšte skupština treba da da, nadležni odbor treba da da odobrenje za krivično gonjenje. I poznavajući praksu u takvim situacijama, ja ću vam priznati da sam vrlo skeptičan prema tome da će tužilaštvo uopšte tražiti takvo odobrenje. To bi me zaista prijatno iznenadilo ukoliko bi se dogodilo, ali čak i da ga traži, potpuno sam siguran da ga ne bi to bilo. Hvala još jednom. Je li imate vi neka pitanja, pošto ono je bilo zamišljeno baš kao predavanje, nego više kao diskusija, ali ne samo među uvodničarima, nego i kada su pitanje studenti ili profesor? Ne, imam drugo pitanje koje je opet za tužilaca, taman mi je čučalo danas. Ali nije iz ove oblasti, ali se može povesti. Mi imamo slučaj čuvene folk pevačice, možda i najveća, koja je optužena za 10 miliona eura da je prekršila, sporazum je rekao na 5, a platila je 1 milion. I pošto se jako kajala, onda je godinu dana bila u kući u zatvoru.
Zašto tu recimo nije išlo do 10 miliona ili do 5? Tri puta, četiri puta godišnje ćeš održati koncert, na koji Duško Radosavljević ne bi išao, kao što ne idem ni nove, i tako ćeš razonoditi tu omladinu, pa ćeš njima reći da se kaješ. Ovako ispade sistem da je neko povukao sistem jako debelo za uši, i ti godinu dana je bilo sporno, sećate se, te ide na popravku zuba, na metanje frizure, to je bilo jako bitno, stare lakume, uređivanje gornjeg dela ovoga tela, tako sve je to bilo nešto, u ti godinu dana. Što znači da je bilo vidljivo iz aviona. Ono što je pričao, znači, zašto tu nije isto? Znamo da isto tu moglo i tužilac i sud da zatraže, eto, to je angažovanje. Pa da bude, recimo, godinu dana Bežanijsko kose i da, recimo, starce ovaj tamo, recimo, u staričkom domu, da ih podiže na noge i tako neke stvari. Znate, mi učimo ovde, baš ovim predmeti koji ima neke, ja predajem, da ovaj zadatak sudije jeste da sve jedno vreme i kreira pravne norme, bez obzira što to strikto nije po našem ove. Ako već na ovu našu pravnu tradiciju, koja je dosta, vi kažete, ovaj tužilaštvo je sovjetskog tipa, a da ne priča kakva je naša autarhijska misa ovaj, koju imamo uopšte i pravno i sve živo. I ako na to kalimimo već ovaj anglosaksonske ove norme koje su po meni vrlo dobre i treba urade, onda moramo da vodimo i taj račun, recimo evo, ovaj zalizani Trump, recimo videli ste u zadnjih 10 dana je napravio toliko ovih kako se zove, pa to su meni uvek govore, znaš, kad imaš malo ovde kose, nemaš ovde kao ja. Onda kad ovde bacaš napred, to može biti čovjek samo s kompleksom, a ne pričamo sad o njemu. Nego je priča, recimo, da je u zadnjih 10 dana eskaliralo čak više od ovog seksualnog skandala sada, priča da on u stvari 18 godina ne plaća porez. I on je u Americi sad na stubu srama zato što ne plaća porez. A kod nas je sistem, recimo, moji studenti mene da rastrgnu, da vidi kako su to mali ovako aš dejak počeo pričati. Kad ja kažem kako naši vrhunski sportisti ne plaćaju porez, a što bi plaćao? A zato što državi Srbije mora da plaća porez državi Srbiji, alo, doviđenja, bez obzira gde živi, na Mauru, na onom, sad ove Sveti Tome i Principe, kako se zovu, nek tamo živi, nek živi na Arktiku, tamo na ovim pingvinima, ima da plaća ovde porez. Ista ta zanimljava ta, kako se za silikonska ova nacionalna ova figura naša, kad je moglo je da se desi, da se u roku vratit ćeš ti 10 miliona eura u 20 godina. Opa, koncert u Beču, pa mi, jesi mi pravi ludi, pa vi tužioci morate budete tužibabe, nekad ste bili opštinskog komiteta, to iz onih vremena, sad morate biti tužioci narodnog interesa, javnog interesa, u tom smislu mislimo, znači što ste pominjali. I da vidimo, koncert u Beču, gde si ti, sestru draga, bila tamo, 10.000 gledalaca, puta karte, to ne možete da dobijete pravnu pomoć. Pa potpisala Srbija pravnu pomoć u saradnju sa svim normalnim državama ovog sveta, tako? Posebno s Evropskom unijom. Koliko je prodao karata u Beču, koliko je prodao tu Malmeu, koliko je prodao u onim bilo kojoj zabiti, švajcarskoj, austrijskoj, pa to možete dobiti prije nego što se vrati nazad. Sestra si prijavila. Znate čak za običaj ono da ne možemo da imamo ove žiro računa u stranim bankama. Pa to sve znamo. Pa ukrstite tri podatka. I neće nositi nagnogicu godinu dana, neće nositi. I dalje ona sad ide jača nego ikad. Više onako se sad, što kaže, kod nas kokoši u selu. I ona je prevarila sistem. Prevarila sistem i mi sad svi pravimo se ludi i pričamo sad o ome. Ja moram kažem, u odnosu na ono, izvinjam se, on je pravnički izraz. Mi sad pričamo o kokošarenju svak, faktički. A velike pare su potigli i na ovim nagodbama. Koji je to bio interes da se naprave ove nagodbe? Znate, kod nanogica, to nismo vidjeli još jednom da je bilo interes stvarno da je bio zadovoljen. Izašli smo iz teme, ali kažem, zato što više opravili. Nismo izašli iz teme, ja ću vam rado odgovoriti samo. Evo, ne, nešto ostao to reći, zato, znači, imamo sistem, ja bih mislio da je ovde ovo što kažeš, Peđa, što ti pitam, ako je malo pre javni interes. Ovde nema javnog interesa, ovde ima interes, ali institucija da se prikaže boljom nego što jeste. A ona neće opet biti, sad se opet slaže nazad, da ne bi, ali ne morate ublažati ovaj, ovo što će... A institucija ne može biti, kako se zove, efikasnija, dok ne bude nezavisna. To je sad taj problem. Ja sam joj rekao, sećate se ovog sveka. Meni dajte neku sliku da vidim, dajte mi tri slike, tri žene starije, dajte Angelu Merkel i dajte neku, ne znam, iz tog doba, dajte Terezu May i stavite Zagorku Dolovac, ja će kladiti da Angela Merkel tužilac u Srbiji, ne mogu ženu pogoditi. Ono što smo rekli, nigde žena nije izašla i rekla, vidi, ja sam to uradio, nije rekla ovo. Mi znači u stvari imamo da je tužilac, državni tužilac Republike Srbije ilegali.
Osoba koja se ne hvali, vi ste čuli za 2-3 godine, mi smo impozantne rezultate postigli u suzbijanju korupcije, barem tako kaže ministar policije, ovo je ko kaže. Pa smo uvatili 200 ljudi za jednu noć, pa smo uvatili 70 ljudi za sledeću noć. Kao da ih nekako skupljaju, onako kao da ih vabe sa onim nekim magnetom, pa za jednu noć ih uvate sve, na različite delove Srbije. A nisu uopšte povezani istom ovom krivičnim delom. E, a nismo videli da izađe ta lepa, zanimljiva žena i kako god izgleda, ja ne znam, lepa ili zanimljiva, i kaže, evo, noća smo uradili to. Znači, ja mislim da treba da budete nezi, sve to stoji, ali isto tako mislim da je u nekim ovim stvarima postignuto nešto, neću reći ni vi, nije posebno gospođa. Gospođa se kaže sada, nema gospođica odavno, nomenklatura isto pojmove moram učiti. Što je gospođa Glavardanova rekla, nema veze ovaj, kako se zove, advokat i treba da bude, kako se zove, svog branitelja, treba da dovodi pred razne ove, čak iskušenja i kod tužioca i kod sudije. Ali moram onda vidjeti kako se došlo do nekog ovoga, kako se zove. To ispade da ste oportunitet primenili u mnogo gore u ovoj situaciji. Nije primenjen, ne, ali ovde nije primenjen oportunitet u ovom slučaju o kojem ste govorili. Sad vi ste postavili mnogo tema i mi bi mogli o tome da pričamo sledeća dva ili tri dana. Znači, ja potpuno ove i delim vaše mišljenje, znači da mi treba da budemo nezavisni. Ne samostalni, nego nezavisni, kao što je i sud nezavistan i kao što je nezavisno tužilaštvo u Italiji, gde u stvari imaju jedinstven sistem javne magistrature koju čine i sudstvo i tužilaštvo. Znači, Italija je pored Bosne, Hercegovine, Hrvatske i nas jedina koja je uvela ovakav ZKP, što vi kažete, sa anglosaksonskim elementima. Druge evropske zemlje nisu. Nemačka to nema. Uveli su tužilačku istragu, ali nisu uveli adverzijalni postupak. Oni su ostali, znači na onim načelima Nemačka ima iz 1878. ZKP, pa je pre 20 godina uvela tužilačku istragu uvođenjem nove glave koja se zove pripremanje optužnice. Ali suštinski se nisu menjali. Niti je nas neko terao da to radimo, osim Amerikanaca, zato što su finansirali projekat i što su uložili velike pare u to, pa sad mi moramo da dokažemo da to funkcioniše. Mislim, sad da vam kažem, iako ja delim vaše mišljenje o medijskoj zvezdi koju ste imali, ali bojim se da niste tu pravu i da tužilaštvo uopšte nije napravilo loš posao. Sad ću opet braniti tužilaštvo. Zašto to kažem? Nije tačno da je država oštećena za te iznose koje ste pomenuli. Za te iznose je oštećen Obilić. To je Obilić je oštećen. Njoj se to stavljalo na teret. Znači, Obilić je oštetila svoj klub, čiji je ona vlasnik za te iznose. Iako, koliko je ona 97. godine realno bila vlasnik i direktor kluba, to je isto jako problematično pitanje. Pitanje je veliko kako bi sud na to odgovorio. Ako se sećate, za to vreme kad je izvršeno delo je njen pokojni suprug, a znamo ga, svi bio živ i zdrav, da je ona baš imala potpunu samostalnost u upravljanju i rukovođenju klubom, teško je u to poverovati. Kako je pisao krivičnu prijavu? Molim, policija. Policija podnela krivičnu prijavu. Tužilo se složilo. Molim? Tužilo se složilo. Pazite, ja detalje predmeta ne znam, jel nije moj predmet, znači ne znam, ali znam, moje su informacije iz javnosti o tom predmetu, ali njoj se stavljalo na teret, sad ne mogu da se kažete da je možda 10 miliona ili 5, nije bitno, ali to je bio iznos, znači, za koji je oštetila svoj klub i za koji je oštetila neke igrače. Poreska cifra je bila ovo što je morala da plati, znači iznos za koji je oštećena država, čak nešto manje od ovih 1.200.000 evra, čini mi se da je toliko bila obavezena, da uplati u budžet, to je bio onaj deo za koji je država uskraćena. Znači, njoj porez nije oprošten. A Obilić je mogao da je tuži za naknadu štete što je oštetila njih. Zašto bi na kraju tužioca to zanimalo u sporazumu? Što se tiče nanogice godinu dana, molim vas, profesore, ako znate jedan slučaj da je neko za zloupotrebu službenog položaja stav 2 dobio prvi put više od godinu dana neosuđivano lice, da mi kažete. Znači, ako mislite da je ta kazna bila preblaga... Mišković. Nije. Ne, nije. Pa nije on imao stav 2. On imao preko 200 miliona u specijalnom sudu. Ne, govorimo znači o delu za koje je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, koje se nju je stavljala na teret. Znate, za to delo... Presuda mu je sad ovaj... Koja? Mišković. Ne, ali je to presuda specijalnog suda. Znate... koje, za to delo za koje on, za koje se on tereti, je zaprećena kazna do 12 godina. A njoj je, tu ne može uslov. Znači, tu uopšte uslov. Za delo za koje se gospođa Ražnatović teretila je bilo moguće izreći uslovnu osudu. Mogli su na uslov da se sporazumeju. Bez nanogice. To bi bilo u skladu sa zakonom.
I bilo bi po zakonu. I mislim da se tu vrlo nekritički... Za novu godinu je to, kao uslovna kazna. Ne, vrlo nekritički se operuje prst u tužilaštvu. Prvo, ne znamo, zaista, ja to ne znam, kakav je bio kvalitet dokaza u predmetu i koliko je tužilaštvo bilo jako u tom predmetu. Ovo što vi govorite, da li ona, znači, i vrši dela poreske u te koncerti u Beču, u Malme, u ne znam gde. Verovatno, ali tada se nije zato teretila. Teretila se za prodaju igrača Obilića 97. godine. I tada joj se sudilo samo zbog toga. I tužilaštvo je, znači, tako uradilo. Mislim, znači, koliko znam sudsku praksu, da to uopšte nije bio loš sporazum za tužilaštvo. Mislim da kažem, ali se kod nje stiče utisak i da se bira zašto će se optužiti. Bilo je to više dela koja, znate, to je zbog toga pričam. Zato što više su juže novine insistirale na toj priči da se priča o javnim ličnostima. Ne, onda upade, kako recimo, ne obuhvati se za većinu dela nego za ovo... Ne, ali to je moguće, da vam kažem, to je moguće. Zato sam mislim... Ne, to je moguće. Međutim, ja sam na početku sam govorio o tom problemu i, kako kažem, uopšte nisam nešto naročito blagonaklon prema postupanju tužilaštva, prema postupanju moje kuće. Ali tu zaista tužilaštvo ima objektivan problem zato što to bira u stvari policija, a ne tužilaštvo. To tužilaštvo dolazi samo ono što policija uradi. Čak i kad neko drugi podnese krivičnu prijavu. Znači, krivičnu prijavu može da podnese svako, mogu da podnesu građani, nevladine organizacije, agencije. Ta krivična prijava, znači, ide u policiju po zahtevu tužioca za prikupljanje obaveštenja. Ako sam podnosilac krivične prijave, a to gotovo nikad nije slučaj, znači da dostavi sve dokaze koji potvrđuju navode krivične prijave, a to je jednostavno nemoguće. To ne mogu da... vrlo je teško, nekada je možda i moguće, ali vrlo je teško da to uradi neko ko nema resurse za to. Kao što policija ima, te krivične prijave idu u policiju, policija treba da prikupi dokaze. Ukoliko tu nema volje, a ja ne mislim da nema volje zato što su policajci neprofesionalni ili što su loši, nego jednostavno na čelu policije ministar je političar. Ako nema političke volje, policija to neće da radi. Profesore, nešto ste imali? Nešto sam želeo samo. Gospodin Lazić je rekao da jeste to u skladu sa zakonom. Htio sam samo da pojasnim na šta sam mislio kada sam rekao da dovodi u pitanje i princip zakonitosti. Jeste, to je formalno u skladu sa zakonom o krivičnom postupku, jer ta mogućnost postoji detaljno regulisana i to sam ja i pomenuo, dakle, tri vrste sporazuma i mogućnost odlaganja. Ono na što sam ja mislio je pitanje materijalnog krivičnog zakonodavstva, da se tu dovodi pitanje dosledna primjena zakona, koja pre svega podrazumeva kažnjavanje ili izricanje druge odgovarajuće krivične sankcije učiniocu. Znači, ne da tužilaštva postupaju protiv zakona i to da ne poštuju taman posla, nego da se može dovesti, dakle, u pitanje primjena materijalnog krivičnog prava. Jedan od ciljeva, znači osim generalne specijalne prevencije, je onaj prekor, onaj represivni element koji uvek postoji kod neke kazne i da tu može, dakle, biti sa te tačke gledišta dovedeno u pitanje načelo zakonitosti, pogotovo ako se radi o nekim novčanim kaznama koje nekome zaista ništa ne znače i tu mi nemamo obavezu da se, recimo, kao kod izricanja novčane kazne po onom sistemu dani novčane kazne. Koji niko je. Da, ali znači tu ne postoji ta neka obaveza da se na takav način, jer onda bi možda zaista Bajatoviću bila mnogo viša suma određena za odlaganje gonjenja. Dalje, jedan slučaj koji je nedavno, eto, to je u Blicu bilo od 30. septembra, znači eto, to nema dve nedelje, nije baš da povratnici ne dolaze u obzir da postignu neki od ovih sporazuma, jer evo, taj jedan, mnogi su imali prilike da vide čak i na televiziji, to je snimljeno kamerama, fizički napad. Ne, oportunitet, ne, sporazum se zaključuje prema povratnicima. Ja sam govorio oportunitet, ne prema povratnicima. Sporazum se zaključuje prema povratnicima, to nema. Onda se izvinjam, nisam razumao, no u svakom slučaju radi se o jednom čovjeku koji je već bio osuđivan ranije za nasilno jedno krivično delo 2007. godine, a postigao na kraju sporazum za ponovljeno nasilničko ponašanje, postigao sporazum da na kraju kaže, barem po izveštaju novinama, nisam samu presu, odnosno taj neki sporazum video, da godinu dana kućnog zatvora ili pritvora za
to nasilničko. Izvinjavam se, samo da, sporazum, ja možda tu nisam bio dovoljan jasan, sporazum smo čak u pravilu zaključuje sa povratnicima. I to imate situacije, recimo sad, vrlo skoro, jedan sporazum nije uspeo, mislim da je bio vaš, gde je tužilaštvo tražilo 8 godina zatvora, pa vaš klijent nije, pa su predložili 17 godina, a to su sve povratnici, nekoliko teških dela razbojništva, znači to što je povratnik, ali kad zaključujete sporazum, taj povrat mu isto cenite, pa zato nije kazna koju tražite kao tužilac 2 godine, nego je 5. Mislim, ali sa sporazum zaključuje. Izvinjavam se što sam ništa, ništa. Ja se izvinjavam. Očigledno ja nisam bio jasan, pa zato je teo sam razvesti. I samo još jedna stvar, ovo je nešto što niko od nas nije pomenuo, osim same kazne, dakle sporazumi koji se postižu, govore o vrsti, meri, rasponu, kazne ili druge krivične sankcije, još neke stvari ulaze u sporazum, između ostalog sporazum o oduzimanju imovinske koristi pribavljene krivičnim delom. U ovim primjerima, ovo što je kolega Radosavljević spomenuo, ne vidim, da, barem da javnosti mi je poznato, da je praćeno, da je taj neki sporazum koji je bio postizan u nekim slučajima, da je bio praćen i ovim delom oduzimanja imovinske koristi pribavljene krivičnim delom. Jedna vrlo važna stvar, jer time se, barem kada je reč o brojnim imovinskim deliktima koji su najčešći, valjda više od polovine svih krivičnih dela spadaju u tu zonu, tu grupu krivičnih dela protiv imovine. Dakle, oduzeti ono što je neko nezakonito pribavio, protivpravno pribavio neku imovinsku korist vršeći krivična dela, ako i ovi sporazumi nisu praćeni odgovarajućim, onda može biti, kao što je koleginica Kristina, advokatica, rekla, da to može biti jedan fin projekat, da eto, ublatite u par Osticaj. Slučajeva, jeste, i da onda na taj način sebi ostvarite neku protivpravnu imovinsku korist, prođete sa nekoliko uplata u humanitarne svrhe i onda vi pravunuci ne brinete više o tome šta će, kako će, gde će i tako dalje živeti i raditi. Ako mogu za kraj samo da dodam jednu stvar. Izvinjavam se samo, ako mogu, opet sad možda repliku. Profesor, baš ovaj primer sa estradnom zvezdom, pa tu je bilo oduzimanje imovinske koristi, jer to je tih 1.200.000 što je ona dugovala za porez, to jeste. E sad, zaista nije se išlo do kraja, lako bi išlo, onda je trebalo oduzeti i sve ono. Međutim, tada, verovatno, kad sad kažem, ne kažem da je to dobro i da je to dobra praksa, je bila procena da ne treba ići na to, s obzirom da se radi i o novcu koji bi pripao državi, nego oštećen, tada je on već bio, čini mi se, i u stečaju, kada je taj FK Obilić u stečaju, mislim da je bio. A opet, pazite, moje, znači, mišljenje, ja možda nisam u pravu. Meni se čini da tu tužilaštvo nije verovalo, nije bilo potpuno uvjereno u dokazivost svojih tvrdnji i da bi verovatno odbrana išla, recimo, ne znam da li znate da je advokat Petronijević je u tom predmetu tu kod sporazuma nije hteo da potpiše i on je savjetovao gospođu Ražnatović da ne prihvati sporazum i odbio je da potpiše sporazum, postavio je, zastupao i branio u drugim predmetima. Ovaj nije hteo da radi. I je li on smatrao da je odbrana tu toliko jaka da je to gotovo sigurno oslobađajuća presuda? Koncept odbrane je bio, što kažem, možda bi oni uspeli to da dokažu da se ona u stvari tim poslovima nije ni bavila, niti je uzimala, nego da su to bili poslovi njenog supruga. Da je ona samo formalno bila predsednik kluba u jednom vremenu, možda bi uspeli to i da dokažu pitanje koje zaključiva ugovore, na čiji račun su išle pare. Nije to baš tako jednostavan postupak i mislim da je to bio čak primaran motiv tužilaštva da reši predmet posle dugo vremena, jer čini mi se to je zaključeno je 2007. a krenulo je valjda 2002. ili 2003. To je krenulo odmah posle 5. oktobra sa postupkom vazde u kome vam istraga traje 6 ili 7 godina. Znate, predmet u kome istraga traje 6 godina će se vrlo teško završiti osuđujućom presudom. Mislim da je to bio i glavni razlog njenog branioca da je savjetuje da to ne radi. Nisam siguran da je taj primer dobar primer kako su tu ti sporazumi loši, ali složio bih se s vama da ste u pravu i da postoji, znači, vrlo često mogućnost zloupotreba da se tu tužilaštvo i ponekad i svesno,
znači zažmuri na neke velike iznose koji su pribavljeni, o pitanju oduzimanja imovinske koristi, znači to je jako ozbiljno pitanje i mislim da ta primjedba zaista opravdano stoji. Znači, kolege koje to radu kažu, kad bi ni mi insistirali uvek na tome, mi ne bi nijedan sporazum zaključio. Onda, to su... Ne pravdam to, ne pravdam stav. Profesor Teofilović rekao, ja mislim da je to apsolutno nemoguće čak uraditi, uzimati ovo, zato što u ovom trenutku, mislim, ni sudije, ni tužilaštvo, ni policija nisu na tom nivou obučenosti da bi mogli, to moraju biti te finansijske ekspertize takve da se to utvrdi da bi mogao oduzeti korist. Da ova priča što mi kažemo, svi znamo da je taj lopov, neke smo i pominjali imenom, ne znači ništa. Miškoviće, ne možeš tužiti ako nećeš tužiti svim srpskim vladama od 90. do ovamo. To se čita niz ovih odluka, koncesija koje su date na vladi, vrlo sumnjivo. Zakoni su menjali vrlo sumnjivo. Ti kad bi to upotrebio, pa nije on bio budala da je on sam uzimao ljude, da je on kao izlazio onako kakav je strašan, uzimao dva pištolja pa uzimao ljudi. To su timovi stručnjaka pravnika radili te ugovore. To nije radio valjda pera sa ulice, ovo kako se radi, ovo kako se diluje droga. Zato mislim da je to mnogo teško oduzeti dozvolu. To o čemu pričate, to je poseban problem, ne samo kod oduzimanja novca, nego uopšte kod dokazivanja krivice. I mi zato imamo, kažem, za ozbiljna krivična dela zloupotreba i koruptivna krivična dela vrlo mršave rezultate po broju osuđujućih presuda. Vrlo, kažem, mi se s tim rezultatima ne možemo pohvaliti. I zbog čega? Jer mislim da je baš jedan od glavnih razloga što su oni mnogo jači od nas. Od nas kao države. Od nas kao države. Mi nemamo, znači, ne možemo pro takve eksperte i takve stručnjake, forenzičke stručnjake, veštake, da angažujemo i platimo koje mogu oni. Jel znate, mi ako kažemo, ranije dok je sudija, pa mi tražimo nekog veštačenja, pa znate šta, taj veštak traži 140.000, ja imam ovog za 30.000. Pa da, ali ti je nalazat takav za 30.000. Koliko platiš, toliko, mislim, toliko i dobiješ. Sada tužioci sami to radi. Mogu vam reći da su tužioci tu još štedljiviji od sudija. Iako imaju interes, znači njima je interes da to bude što kvalitetnije urađeno i da se taj njihov veštak može suprotstaviti stručnom savjetniku odbrane, koji će izdati potpuno drugačiju argumentaciju i potpuno drugačije razloge i argumente za ono što tvrdi. Međutim, ne bih htio sad da vam dajem neke podatke, ali milijonske su cifre koje već sada tužilaštva duguju i veštacima i braniocima po službenoj dužnosti. Jednostavno, ta štednja nije nešto što mi biramo, nego što ne možemo drugačije. Prinuđeni smo na to, jer nemamo budžet, nemamo para da angažujemo i platimo kvalitetnije eksperte koji bi nas, da tako kažem, putevima, poveli putevima sa tragovima prljavog novca ili nezakonite sredstava. To je poseban problem, mislim, on zaslužuje možda i višednevni, jedan seminar, a ne tribinu o kojem se... Gospođo Glavardanović, vi ste nešto malo čas imali? Pa što se tiče oduzimanja protivpravne imovinske koristi pribavljene krivičnim delom, sticajem okolnosti, ja sam isto bila svedok, videla sam mnoge sporazume gde piše jasno i decidno da jeste, oštetili smo 30 ljudi, pribavili smo protivpravnu imovinsku korist od 5 miliona dinara i evo ja i moj suprug ćemo budemo 6 meseci u kućnim uslovima izdržavanju zatvora. I sad takav sporazum jeste zaključen, jeste 30 ljudi oštećeno, taj iznos nije 5 miliona, kasnije se ispostavilo to 15 miliona, ali sa kamatama silnim i sve. Oni žive u ogromnoj vili, luksuznim životom, dostavljaju se catering, dolaze frizeri, ti što bockaju i sve to po redu. I to tek onda deluje podsticajno, jer u sporazumu piše, oni imaju imovinu, vidi se za koliko je uvećana ta imovina. Džipovi su ispred kuće parkirani, koje vredno samo treba da se oduzmu, eto, ta tri džipa koja jesu, to je 5 miliona. Tako da postoji čak i način, pitanje da postoji vas, da. Ima tu još jedan, sad kažem, jedan problem. Pitanje je, znači, visine imovinske koristi. Da li je ona jasna ili ona mora da se utvrđuje? Jer vrlo često ona mora da se utvrđuje, nije baš jasna, znate, kod koruptivnih krivičnih dela, mislim, u toj oblasti. Ako vi ukradete iz menjačnice 20.000 evra, onda se zna, maznuo si 20.000 evra, to je imovinska korist, toliko ti se oduzima. A znate, kod neke zloupotrebe, koliko je neko oštetio nekoga?
to može biti predmet vrlo ozbiljnih veštačenja i da se veštaci nikad ne usaglase. Koliki je iznos. I zato su u takvim situacijama, ne samo tužilaštvo kad zaključuju sporazum, nego i sudovi kad donose presudu pa upućuju na parnicu oštećenog. Da. Neće da se upuštaju, jer bi to onda prolongiralo krivični postupak i... Da, retko kada sudije uopšte hoće da se upuštaju u istraživanje, baš koliki je taj iznos, čak i ako imaju priznanice. Na kojoj piše da predali smo vam 25.000 kilograma žica. Da su oštećeni da bili upućeni na parnicu. Bili su upućeni na parnicu, jeste. Ja znate, da se bavio s tim tužilac, on ne bi taj sporazum nikad zaključio, a verovatno se s tim ni sud ne bavio krivično u postupku. Tako da, kažem, ne možemo to ni zamjeriti tužilacu što nije insistirao na tome, jer ni sud ne bi insistirao na to. Hvala vam, hvala svima. Dali ste nam odličnu ideju za nastavak možda ove priče, a to su oduzimanje imovine. Je li imaš neko pitanje možda koje u vezi sa odlaganjem krivičnog gonjenja i oportunitetom, odnosno nagodbama sa tužilaštvima? Neki komentar, zaključak, ideju kako bi mogli nešto da unapredimo? Ništa, hvala svima koji su došli, hvala. Nema Nedimovića ovog puta. Da, Nedimović ima spisak i kakav. Boji se sve bezbjednosti. Hvala vam još jednom.